Pa, desetljivi moji, dobro večer i dobrodošli, evo nas na još jednom live streamu gde spamujem suportove da dobijem ILO. Da, to je TLDR. Sviđa mi se ovo intro, bi u stvari bio dobar, treba bi da ga koristim trunku češće. Ajmo odmah, otvorimo lod, mi idemo u solo slash duo, igramo support, idemo na climb. Stjanović u 10, Dušine Milanče, Eldane, poz, Deki, Veljko, poz, desadno sad, jeo sam malo, diso sam, imam ja dušu. Tako mi bar kažu neki, ne verujem im ništa. Ivane, 10, Škorpione, legenda, veliki poz, idemo na Niko. Ćemo da ubodemo nekako, Igi, legenda, desi, Ash, zna se, Filip, Ivane, desi, hoćemo Ash, naravno, u šta je ovo. Polu range, polu mili, nidali. Ne sad kad ubodem, fuck. A nije female, kako će bude, koji je polu, Jace? Jajce. Okej. Koji je još mili range heroj? A male? Male, mili range. Gas je pali shine. To je to, brat moj najjači, jel dan? To volim da čujem, Mate, Dezi, Miloši, jesam. Koji male heroj je polu mili, a polu ranged? Koji je to misteriozni heroj? Koji malo ima range-a, a malo nema... A malo je na... A top laner je. Mili range top laner. Mora da je Gnar. Bravo ljudi. Nema šta drugo da bude. Ovo je samo lagani Gnar. Mora da bude. Nema šta drugo da bude. Bana champion. Aurelion posoljen i najbroken hero u igrici. Ovo ako ne banujemo samo gubimo game instant. I am the rose that survived the desert. Samira, fun fact, njena titula je Desert Rose. Tako da to znamo šta je. Onda idemo dalje i kaže koji champ ima ove ability. I to je jako ružna Sivir. Jako matora Sivir, dobro, ode Draven, Rip, ovo je onda Hunt pasiv, ne znam ja šta je, nema veze. Kaže Meditate Master G, ok, odlično, i kaže Splash Art. Ovaj Splash Art će biti jako težak ili neće, mislim da je ovo Viego, King Viego. Ili kako se već zove, nemam pojma, iskreno King Viego se zove, nice, banger, okej. Dobro, Lodl smo rešili, ajmo rešimo gameove danas, ljudi moji, znate, klasika priča, ide full focus, igramo Master Elo, trenutno imamo 56 LP-a, tako da još 3-4 pobjede, idemo na 100 LP-a u Masteru, bilo bi lepo da se to dogodi, imamo Twitch supporta, to je Twitch mene supporta, ja sam Ash. Ićemo na Hob najverovatnije, mislim da ovdje idemo samo na full damage, ajmo malo testiramo i drugi build da vidimo na šta... na šta liči, tako dajmo da napravimo neki, what the fuck? Da napravimo neki pitch, hop, taste of blood, eyeball collection, ultimate, sve možemo starije, ostavimo. Realno, možda čak i zombie var ne bi bio loš. I ovdje ćemo da idemo na biskvita, proč velocity, zaja rakan je fajn, ništa ćemo tako da igramo, pa i trebalo da bude ok. Ash take normal, summoners not barrier. Broz... Bukvalno Ash se igra sa... Ajmo ovako. Ash is legit played with barrier. Okej, inte game. Hoćeš da intaš game, inte game, bolam ovo. Zamislite, lik je otišao na Ghost Cleanse zato što sam ja odlučio da igram barijenu na supportu. Dobro, ajmo izgubimo game. Ajna, taman da se malo zagrijem. To je totalno fajn. Kaže, moram komentarče, ne bilo nemi kako gitan iz niko nekto je sa stoki igrači, meni nekako je malo, pa dobro, imali su interesante dane, band, hoće troll nek trola, bole me ovo. Kimi Desi, što je najveće, legit se Ash igra sa barijerom, tako da lik je bukvalno izintovo život, ako otvori šta god, pro builds, više od 50% Ash igra sa barijerom, tako da je to good enough, Lodl smrf, zna se, tu sam doc, sve mene Desi, Žugiću, također, poz, flasha, legenda, veliki poz, ono skinio me, znaš odme ime, je. A znam, skinovi su mi ono poznati. Mislim, to mi je jača strana, ono skinovi, nema šta. 17 lustri, ajoj, brate, bili. Napravi pauzu 2-3 dana od Lola. Napravi pauzu i to je to. Sad ćemo da ima da li će da run down ili će da igra s dva summonera. Mislim, što najgore, Ghost Cleanse nije užasno, tako da. Nije toliko strašno. Oni će imati Ignite, tako da, ne znam nije šta.
A ovo je naš brat, zato je malo prso mentalno. Dobro, to je u redu sve. Ako slušaš stream, otvoriš pro build više od 50%, jaš imaju barijeru, jaš se legit igra sa barijerom. Aj, aj, dijete moje malo, bit će bolje, bit će bolje, bit će bolje. Sve će biti lagano. Ne znam zašto mislim da mi se nešto pretrano časka sa njim. Ali aj, pustit ćemo ga. U stvari nećemo što bi ga pustili. Gledao, bam, bam, bam. Ćao. Idemo dalje. Vidiš, Nik je izgubio svu pažnju koju nikada nije imao. Sad možemo lepo se fokusiramo na game. Flaša, ja sam lagan, lagan sam, lagan sam. Chillam, lojimo ga. Bilo bi cool da ide neki vart preko zida. Oni mislim da nemaju kako da... Boga mi. Hajde ćemo da ima šta se događa vamo. Smiri. Pa smirimo ga, brat. Nema šta. Samo uklonimo pažnju koju želi da ima i brat, igramo game normalno. To što se njemu ne sviđa, moj summoner spell, ako njemu misli da je izgovor da on izinta s njegovim summonerima, neki izinta, bole me ovo šta. To je totalno okej. Okay. Njegov izbor, nemoj. Ćemo samo da gledamo da izdemeđamo koliko možemo ovo. Ovo je bilo lepo, isteknem. Knockup. Ono što ne izvaljuje da meni barijera u stvari omogućava da ja step upam i da malo izudaram ovog rakana bez toga da me ubije od 100 do 0. Što je jako, jako bitno, jer ako imam barijeru, onda ja mogu da priđem i da bijem. I da ne budem brstovan od 100 do 0. Ako imam heal, a oni imaju ignite, to znači da mene samo mogu da ubiju jer meni heal ne radi ništa u tom matchupu, tako da to je. Oni će dobiti free LP zbog trola. Pa dobro, šta ako je ljud, bože moj. Šta da se radi? On će izgubiti akaunt ako intuje ti izgubiš game. Da, da, pa da, mislim. Znamo da je to. Ajde ćemo malo da chillamo. Ovi se biju na midu. Znamo da je Belve također tamo. Nice. Uf, ovo je loše malo. Što najgore, oni nisu dobili su jedan kill. Ubili su Orianu, pa da, to nije užasno. Baću po da budem na full healthu. Ups, zamamo, cancelujem to. Bravo. Nice. On nema damage uopšte, okej. Okay. Ovdje još je okej, okay. Ovo ćemo spustiti, ovo ćemo spustiti. Ćemo spustiti to, možda farmuje, to je to. Što neko meta, hoću malo prvo da se bijem s ovim. Mene, ne znam, lovimo ward. Ok, ovo je vrt. Vidiš kako sam ga suportovao sa barijerom, pa to nema nigde. Odemo na hell, da nas ne bi olinovali toliko lako, nastavljamo dole i to je to. Rakon odigrao profi. Dobro, nemoj zapazi, ovo je bilo ok svako. On ima little tempo, tako da razvije damage, nije užasno. Agili. U stvari koliko sam prijao više istankovao zbog ovoga, da sam u ovoj situaciji bacio heal, samo bi me ubili, ne bi ni do ovde stigao. A pomolimo malo i ako možemo. Mislim ako ovo što trebamo da mu pomolimo, ja znam ne trebamo. Stoji bi samo var tipa nekde ovde ima što se događa, ona će da uzme to. Čekam šesti level pa ćemo samo da ultamo po mapi, Rakan je ovde. Ima se pazimo, moram rađem papuču koju sam izgubio. On ga juri, što najgore, on ga juri sa Rakanom, da. Da, mislim, ja sam tu, ali problem, pitanje je koliko mi možemo da uradimo ovdje. Jer fora je što sada Belved kada je 2-0, njoj je mnogo lako da uzima fajtove svugde. Tako da je malo nezgodno i trebali bi da... Mislim, Maokai radi pametnu stvar, pametno je što beži od Belved, jer... Realno gledano, Belved je dosta jača. Mislim, on ne može da čuva svoje Q da mu cancela ono kopanje, jer onda samo ne radi damage. Tako da... ovdje samo mfa farma i to je to, nema šta. A ćemo polako. Samo polako i fokus. On ima, ja mislim, dovoljno damage da last hituje, tako da mu ne treba više pomoć.
Oni su tu, pogodio sam nekog. Sad ćemo da kad su otišli dosta im ovo. Unlucky. Kime damage sve ostalo. Idemo back, idemo po Cedar Boots, to je to. Ogen, evo, chillam ga, brati. Chillam ga jako, nadam se da ga ovdje neće iščezovati. Nemaju dovoljno health, ja mislim da gubio, tako da to fajn. Sad mi treba level 6 da mogu da pravim, da mogu pravim pikove. Koliko je zapravo mute opcija korisna, on sad piše ko zna šta. Da, pa to je, mislim, znaš kako, cool je kada znaš da će neko verovatno ceo game da proba da pinguje. I onda je, mislim, ajde što je generalno mute, dobar, nego što možda mjuteš i pingove. Znaš, i onda on više, sad on stoji i kuca meni vjerovatno nešto i dalje, ali ja to ni ne mogu da vidim i bole me ovo, bukvalno, kod igram s nekim randomom koji mi ne piše ništa. Znaš, možda bude korisno, mislim, fora je što, znaš šta, ovaj lik je naš i on će specifično da se trudi, da, ja se nadam da je video što se događa tu, on će da se trudi specifično da što više piše sa mnom i da se družimo, i samo sam ga zato mjutao. Obično, randome ni ne mjutam. Ali ovaj lik bi definitivno, on cijel game sad, razumeš, jedva čeka da kaže drugarima kako sam ja into ovo game jer sam uzeo barijeru. A on se potrudio sa Ghost Cleansom da dobije game. Tako da to je... okej. Okay. Sam udri njega, ja, mislim da je ovo fajn, ako dobije kill. Ovo je 1-1. Opet fajn. Talić, gdje si legendo? Pališ da gledaš sa Sonya, okej, okay. Lagani Sony for you, sviđa mi se. Bacili su dosta, ja samo nemam level 6, meni treba level 6 pod hitno. Čija čim dobijem 6, ja sam na konju. Ne toliko za Zaju, Zaja je naporna, ali... ovo je kill, ne, samo sad beži da te ne ubije. Samo beži. To je to. Epic. Bojene legendu desi. Idemo dolje, nastavimo da... Makicu soku MXP, još dođemo do 6 ako smo lagani. Ali da, kažem, generalno dobra stvar, mislim, ono, to je ono što ja kažem ljudima kad igrate solo generalno, ako neko kuca previše, ako vam smijete dok igrate, samo ih mutejte, nema razloga da slušate neko ko je toksičan, da bi bio toksičan, mislim. Znaš, a što je najgora stvar i generalno nije ni bitno, sad čekam dok se nešto ne dogodi, lejno, pa zato i pričam toliko o tome, nije ni bitno ko je u pravu. To je najbitnija stvar od svega toga, nije ni bitno ko je u pravu. Da li nam treba barijera, da li nam ne treba barijera ovdje, ja bi, mislim, dva puta sam kupio mnogo vremena zbog barijera, ali nije ni bitno. Nema veze. Jer poenta je ono što će najviše nas upropasti jeste raspravljanje ko je u pravu, ko nije u pravu, što je useless. Imamo to i to je to, s tim igramo. Velvet Invade Maoka je opet. Rakan Misa. Ma ja sam pogodio Arrow i to full stun na nju, ali nažalost, znali smo da je tu, tako da malo lucky. Andri Legendo, desiš ti ima šta se radi? Jesi gledao no VR 20 zamišlja dugnoš? Pa ne, nema razloga. Mislim, imam već VR za komp, nema razloga da uzijem VR za Sony. Pogotovo što to ono, trebam da kupujem sve posle odvojene igrice za Sony u VR-u, a to mi je bukvalno samo waste of money, iskreno. Tako da mislim da od toga nema ništa. Vanri ništa, malo tu lucka čovjek, ali bit će bolje. I dalje mi ništa nije poslao. Ali dobro, bit će. jednog dana. Čekamo, ne znam ništa, čekamo. Umojećemo da... Ne, i dalje nisam mogo dobio tako to. A Rakan gleda samo koliko može da engage-a. Ja imam 6-ti. Tako da mogu potencijalno tražim pick sa Arrow-om. Znam li mogu, možda, mislim, ja mišljam da gledam na midu možda neki Arrow, ne bi bio loš. Mislim da ne znam da li se Orianna...
Okej. Dobro, će dobro za to. Okej! Ovo je bilo prelepo od Cassio. Holy shit, vp Cassio, wow! Insane, iskreno. Ne znam koliko ćemo moći uredimo ovdje, zašto nema item i dalje, ma ok, samo ne radi damage-a Belvet i Heroj, ali ovo je bilo insane od Cassio. Zaustavio je Lika na pola ulta, jako, jako lepo. Vjer za komp ne možda Sony, nemam pojma. On je nije živ, topra nema vezi, dalje je fajn, mislim. Jeste ovo seriju? Ne, nisam. Ko je hakao Fortunu? Što hakao Fortunu? Šta bi? Teril kolegi da desi ili također pozdrav, ješ support? Da, ješ support i gine, dobro. Ovo će biti napet game, iskreno. Mada, fajn je, mislim, oni dobiju killove na meni, a ja sam već 0-3 i svaki put kad umrem mi dobijemo kill, tako da... Ovo je skroz, mislim, za mene je okej, meni ne smeta se ovako tradujem, tako da ono. Rakan je upravo stavio ward ovdje nekde, tako da. A ramišljam da li mogu da pogodim neki crossmap ult ovdje. Ali ona će posle ovoga vjerojatno samo da resetuje lane, tako da ajmo ovako. Ma ne, oni su nju samo divovali, holy shit. Da, oni su nju samo hard divovali ovdje. To je malo unlucky, jer sam ja sad bacio arrow, pravim da engage'em na minutu, jer da joj pomognem, nisam očekivao će baš da run down'u toliko. Ok, Lik ima Kraken, ja mogu sad ga napustim ovdje, on može sam da sad farmu ovdje. Mislim da je to okej. A Stefane, mora malo se streamuje, što da radim? Moram malo da se live-a. Jeste, naporni. Sad ćemo dođemo mi da vidimo što možemo morim ovdje. Malko ga bolijaju, ali bože moj. Okej, ima nešota da li... možda? Dobro. Dobro da ovo definitivno nisu mogli da... Nemam šta bacim flash, to je to. Možda mogu samo da mu varudujem ovo ako ništa dobijem, ali vižena gdje se... Šta se događa? Cassio nam je dosta jaka. Ali... Ne znam da li će to biti dovoljno. Bruno, ne si dobro večer, dobro došao na stream. Rift Herald... maybe take? O, kako možemo da guzem? Uzit ćemo jedan control, da ima šta možemo radimo ovdje. Mimo toga, pošto nam je Cassio dobro, možda oko nje mogu spamom ulte pa da probam da nađem neki pik. Ali Belvet je baš veliki problem. Čak ću možda morati čuvam Meru da cancelujem njeno bockanje. Marice, pa desi ti jesi dobra. 5 sekundi imamo za Eru. Imamo Vard na njegovom red buffu. Oni imaju Yona na topu, ti su malo laki. Ništa, ajmo da tražimo ovdje, tražimo neki angle ovdje. Prelep Eru. Bravo, to je to. Excellent. Ovo bi samo trebali da radimo. To je to, bravo Cassio. To je to, čekamo 20 sekundi, ultamo na mapu opet i bukvalno tako ćemo samo odigramo, samo tražimo pikove. Maoka je pretiltovo, to je jedino malo više unlucky. Da, ovo je baš onak kill, ovo ne možemo ima ništa. Tehnički mogu da ultam i nju, ali pitanje je samo koliko možemo da uradimo ovdje. Kikasio dolazi, dobro.
Ćemo da imamo da li je mental ambum ovaj brat. Imamo ovo, sad mogu se vratim, ne sve ćemo da imamo. Juri, gdje si? Ne, pa vidimo ih na mapi. Ok, sad je pitanje da li će Orianna opet doći. Oni divaju, ja mislim, Cassio. Ništa, trčim na mid, gledam bot. Glavno li mogu nađem neki arrow za... evo ga ovdje, Rakan. Evo je Belvet. Okay. Probao je da odgusta od situacije, ali nažalost nije uspeo. Dobro. Alt click. Cassio igra lepo. Cassio baš igra lepo. Samo je... drugi problem. Ne gubimo mi zbog Cassio. On je mrtv. 5 sekundi ult. Možda pušemo mid eventualno. Ja bi u stvari pušao mid skroz. Šta radimo ovdje bukvalno? Ja sam je možda i spasao ovdje, iskreno. Ona ima ghost, ona može da pobegne odatle. Ona je dobila kill 1-4. Lepo je Cassio. Lepo igra Cassio. Ori, ima var, što nas bulušti, ima var, brate, bijemo. Se vratim nazad jer će nam uzeti bazu. To je blago unlucky. Oni nam bukvalno bazu uzimaju. Ali inhibitor neće prema iz inhibitor nam uzme. Imamo ovo još malo. Što ona izgubila baš previše health ovdje, ne znam da može išto da uradi. Sad gledam baš da li imam neki angle ovdje, ali... ne, ništa. Ako promaši meru, samo se back off-ujemo i to je nice. Dobio je dobar kill. Ovako, ovo šota vardove, tako da je giga korisno, pogotovo kad su kontrolo vardovi postavljeni koje ne možemo svipujemo. I onda imam zombi varda. To je to, nice. Very good. Aj, i on će biti problem malo kasnije, mislim, to stoji, ali... ja ću bukvalno samo da igram oko ove Cassio, nema šta. Cassio je giga dobra. Cassio je trunk over extend, ali možda nije im soul, dobro nije soul. Ako ništa, bar nije soul. Najmo da vidimo. Za podlaktice ništa specifično ne radim. Eventualno reverse grip sa S barom, ali i to radim baš retko. Bez nara ne vredi. Pa da, ma mislim, treba nam... da. Ne znam, nezgodno je jako, ali vidjet ćemo šta možemo da uradimo. Idem samo da kupim ciljar, to je to. Kupili tedi štrtanu... kao kad? Pet puta, realno pet puta. Hoću da idem šest i treba bi idem šest, ali realno idem, mislim da u proseku idem pet. Ja ne tako naša neće kao prav ruke, pa nije, zašto sam, mislim... vežbu sam u baranje ruku, ja ovako s ljudima, for fun. Zato solidno obara. Mislim, nisam ja sad ne znam ja koliko jak, imaš ljudi koji su 300 puta jači od mene. Ima ljudi koji ne mogu da pomerim ruku ni milimetar ja, i to je baš ono... not even close, tako da, da. Nice. Banger news. Ne, oni jure, ovdje ide arrow na nekoga, ne ide arrow, zašto je li bacio flash? A, ubi ga, my bad, nisam vidio, ups.
A, češ, stani sti. Uop, ok, sad je bolje, sad je mnogo bolje, sad se lakše diše. Sam na kriju šta radi Kerry Gamble, šta ne? On ima Galeforce još! On je fucking gadon i dalje ima Galeforce. Ajja. Dobro. Unlucky razvoj događaja. Ja sam prepunio ovo, boga mi. Zato gubite, pa Filip, ja sam u 50 LP master, ja sam okej, brad. Ne gubimo toliko. Čekaj, šta je okej? A, kod željene, može, deal. U skor čane 20% popusta na hranu za admine streamu 20, subove 10, stonks. Mislim da to zvuči po pričom viable kad dođemo u Novi Sad, znam da jedem. Mislim da je to pretty fair. Sad unmute, i onda napišem ADC gap i onda mutamo. Znači, to je, da, ne postoji counterplay za taj play, razumete. Kako lepo kojim kog se lik nikad dati, pa što mi se tiltovo, bože moj, ba, tignan game, šta radim. You win some, you lose some. Šta da se radi? E sad, Cassio možda u problemu, možda i nije, s čemu pravamo da... Mislim da je malo ranije izašla iz toga, mogla je nešto da uradi, ovako je samo... Samo se pobila s njim jedan na jedan, što mislim, možda svakog možda dobije, ne, nije da nije, ali unes. Mama, laki do duše. Cijela ekipa došla. A, Zaja prepidana. Pa su rende, nećemo se... Ajde, još nisam nekaj mislim piše dobio, ako piše sam dobio, onda sam dobio. Ali mi zavisi s koje strane gledaš. Ne sviđa da imam više omere, ja Stonks. Giga stonks. Ja imam arrow, ali mislim da mi nemamo ništa i dalje. Cassio baš lepo igra, baš teta. Dobro. Nesrećan razvoj događaja. Će da bude bolje. Imam arrow, čekam Cassio da se pojavi, gledam da na Cassio napravim neki pik, jer mislim da jedino ona radi damage, to je problem. Nema šanca, ovo neće pogoditi. Treba da ode malo više gore. Ok. Nice. Dobro. Iskreno, relativno nezgodan game, ali vidjet ćemo da li ovo može se dobije. Sekunde do sola, ja imam ulti. Ali opet kažem, ako ultama Cassio nije tu, to je samo beskoristan ulti, bukvalno. Meni treba Cassio pored da bi mogli da radimo bilo šta. Ok, mi ovo ne defamo, kako je da dam viža na zmaju kada mi čiste sve, to je pitanje. Ako to može mi uradi, onda je malo unlucky, nemamo kako se bijemo mini za jedan objektiv, nažalost. Sve game winnable, ja sad moramo da se bijemo, to je bitno. Poste kantene večeras, ne. Martina, desi, imamo dobar bombo combo. Imamo ako ih pohvatamo, ali problem je što mi naravno se bijemo niza što je ne samo da proverimo nijednu zonu, ne samo da uđemo u Dragon Pit, ne samo uđemo ništa. Sam ja prvi koji stoji, to je mnogo veliki problem. Prvo je baš unlucky. A nema, pa like 14-3, ima 4 itema u 25 minuta, Zaja prelepo odigrala iskreno, ima savršen farm, odigrala je, baš je top odigrala, nema šta. Zup.
trenutku, mi nemamo odgovor na njih, holy shit, oni bukvalno mogu da nam rade šta hoće. Ali bukvalno mogu da nam rade šta hoće i mi nemamo nikakav odgovor na to. Mislim, ja imam ok puk, ali... Ovi nam završavaju game ovdje. Ja imam raz sad. Samo završavaju game ovdje za ne. Ja sam malo mrtav, ja sam malo mrtav. Onaki. Have you tried? Prvi game, prvi game, tek smo krenuli, tako da prvi game malo se zagrejemo. Možemo reći smo se zagrejali, sad idemo next. Sljedeći game će biti bolji, što se kasio malo kad je playmoj. Evo x9, Maokai x9 mf. Se flamuje i dalje, šta radi? Sad sam malo radoznao. Markiz i desi notifikacija malo to ludska, dobro, nema veze. To je okej. Sve je to u realmu normale. Dobro. Što znači, MF Maokai je bio baš dobar kombo za G2, ako ste gledali G2 protiv koja. Baš su lepo igrali MF Maokai. Čija je multi, ali šta bi mogli da radimo, ne znam ni ja. Idemo, korporacija pa ne streama, nema ga. Napravio je pauzu pa se prehladio, tako da ga nema malo duže, ali dobro. Da se vraćamo na old school solo streamove. Koji to skin zaš? Ovo je... Samo sekund. Ne, probao sam da ukradem s nekom kometom, ko će ga znati. A jao. Evo ovaj game. ovaj ovdje play je samo za Biberio do kraja, to je mislim. Mislim, ona će me juri možda, nemam pojma. Da, ona me u stvari juri. A realno možda mi stigne. To mene, brate, šta sam ti ja skrivio? Znam! Znam da sam te tuko malo, sve će imaš kometu kraješ. A šta radim, brate? To je šansa za ovaj game. Kometa koja je stila barona koju ja nemam, je šansa da mi pobedim ovaj game. Ova zaja je baš prejaka. 24-2. Holy fucking shit, baš me zanima. Možda ću moći da vidim na brzak. Baš je prelepo odigralo. Što najveće, zaja je sad baš počela insane da se spamuje, to sam izvalio. U solo queue su ljudi počeli da igraju Zaya House. Kasi igrala giga dobro, iskreno. Kasi igrala baš dobro. Šteta što smo izgubili igre, mislim da Kasi igrala dovoljno dobro da pobjedi. Igrala je mnogo bolje od Orianne, to je sigurno, ali... Minušeo, prelepe me, mar, najsim. Da, unlucky za Kasio, to je jedino. Kjuči se kao ide carry ovaj game, da ne zapadnemo s istim likom. Šteta sam ostav Foresta, Forest Cats nećemo. Zato što manje više niko ni ne igra Gaca, nešto mu lago je Forest Cats pa ne može da igra na kompu, Čofija isto nema toliko često, tako da ne znam, samo se ne okupljamo za Forest iskreno. A ako mi je veće cimanje skupljeno da je za Forest, onda samo neću da ga igram. Igraću dvojko kad bude izašla i to je to, verovatno, vidit ćemo. Sutra izlazimo Forest, da, to će biti good stuff. Lunar, rekao sam ti Lunar nešto, ne znam ni kako se zove skin, iskreno ti kažem. To je najnoviji skin koji je izašao za Ash. Šta je problem sam Forest? Mislim da nije fora igrati Forest sam na iskrenije. Lunar Empress. To je bukvalno najnoviji skin koji je izašao za Ash. Solidarac mi dobar. Seju jungle mišljenje, Seju je jedan najjačih junglera trenutno. Giga jaka, iskreno. Mislim da je samo fora igrati Forest sa ekipom. Tako da, vidjet ćemo, kažem. U suštini, ono što sam napomenuo što hoću da radim, jeste da... Sad sam ušao u Master Solo opet. Tako da sam pikovao master, plan mi je da igram još igara i da u svakoj igri pikam u master, tako da ću igrati, igraću više igara i svaku igru ću igrati za rank dok ne dođem do određenog ranka, tako da. Ascendantu, Valorantu, Supreme, u Counteru,
Master u TFT-u i Master u Apex Legends. U tom je trenutni plan. Pa ćemo posle toga da vidimo šta je kako. Izgleda ljudi igraju manje suporta, više AD carry, čim je Q ovako dugačak. Mislim dugačak, duži mi je Q. Šta je kad ne mogu dobijem game, napravi pauzu. To ti je obično play kad ne možeš dobiješ, samo napravi pauzu i to je to. Rešio sam. Može izgubiš, ne ovako, igra sam LOL, je. Pratiš i City LFA, ne stižem, nažalost ne stižem. U ponedjeljak smo radili Let's. Imam, ja pokazao sam ti ovdje 1359 skinova što mi je otključio Riot. A mimo otključenih skinova od Riota imam 833 moja, mada svako imam svaki skin skoro u game. Zašto sam League partner i onda imam otključene sve skinove. Marice Luje chilla, uživa, prvi game malo unlucky, ali bit će bolje sljedeći. U koliko je patch u 3 ujutro, mislim da je? Obično, u stvari nije, East pada ranije, East pada u 1 fazan. East pada, mislim, u 1, a West pada u 3. Tako nešto. Tako da, da. A patch iz LP. U proseku ćeš dobijati i gubiti više ILO-a. To ti je ceo TLDR za patch. Znači, sad kad pobedite sljedeći put, nećete imati plus minus 15 kad vam se stabilizuje MMA, nego ćete imati plus minus 22. Znači, u suštini, ako ste dobri, mnogo ćete se brže klajmovati, a ako ste loši, mnogo ćete brže dropovati. Znači, bit će u teoriji lakše da se klajmujete i da dropujete ILO. Što je simpatično. I šta mi dođe da banujem Zaju ako ja ne igram? Ali istovremeno, koliko mi se banuje Zaja, a ne Aurelion Sol, to je pitanje. Jer ako ostavimo Aureliona i ne pika Aureliona, to je mali problem. Pa okej, okay, mislim da u LoL-u ako pogledaš imaš Iron, pa imaš Bronze, pa imaš Silver, pa imaš Gold, pa imaš Platinum, pa imaš Diamond, pa imaš Master, pa imaš Remaster, pa imaš Challenger. Ti imaš 8-9 liga. Znaš, i sad, ono, put od Irona do Challengera je toliko dugačak da ti treba ne znam nija koliko vremena da se klajmaš. I mislim da je skroz fair da ako je, mislim, recimo u Counteru šta ti presmušaš nekoliko partija dobiješ odmah rank up. Tako da, tako da mislim da je super stvar, mislim da je dobra promjena. Mislim da LoL ima previše liga i divizija. I mislim da vremenski treba previše da nekoliko se poboljša da se isklajma. Tako da ja mislim da je super promjena, nemam pojma. Što kaže, manje granja za nas koji ne možemo igrati čitav dan, apsolutno. Mislim, za bilo koga, znaš. Brže ćeš doći do ILO-a koji zaslužuješ. Znaš, a realno neko ko je hardstack, on će biti isto hardstack. Jer ti gubiš i pobeđuješ isto. Mislim, isto gubiš i pobeđuješ, znaš. Nebitno da li je plus minus 15, 30 ili 60. Ako ti win, lose i hardstack si, to je to, brate, onda si hardstack, šta da radiš, mislim. Unlucky, znaš, neće biti neke promjene. Hvala za G Motivation, počne opet trenati. Distorzija, svaka ti čas, brate, moj ponos sa tebe, lomi ga jako. Lomi ga jako i kidaj taj trening. Ja još nekoliko dana uživam, kad kažem uživam u hrani, ne jedem baš toliko, ali jedem, ono kao malo više nego normalno. I onda od ponedeljka kreće kat. Kuku majko, bit će veselo, ali nema veze. Ja ću bacit nur pa sam bolesna, a u Marice drži se. Naravno da je okej, okay, samo se oporavi što pre. Jednostavna matematika, ako si hardstack si, šta radiš? Spada ti 10% slučaja koji je tvoj prošli, loši i džaba kako igraš. Pa da, ali to, mislim, i dalje ne utiče koliko dobiješ, gubiš. Unlucky pa unlucky, gubiš. Biće loše za tiltovanje koji uđu u lustrik. Biće dobra lekcija za tiltovanje koji uđu u lustrik, tako da to je okej, skroz. Mislim da ako ljudi ne znaju da kontrolišu svoj mentalitet, ne trebaju ni da budu high elo. Mislim, ne trebaju da imaju nikakav elo. Ako se neko tiltuje i i samo je loš, unlucky for him, ne treba ni da pobeđuje. Dobro, imamo Twitch supporta sa Bardom. Najmišljam šta želim da radim ovdje. Šta meni pobeđuje game ovdje? Ajmo ovako da igramo. Igra mi se Ezreal. Iskreno mi se igra. Ja da imamo ćemo ranovati cleanse ili ne? Ima dosta dobrih AD carry-a. Za provisional ne znam kako će da radi. Šoda, brat moj. Ćemo samo da ima šta radim. Ako imaju Vayne, da mi možda ne znači toliko exhaust. Ako imaju Jhina, onda mi je kinda fine u stvari.
Ma da, iskreno ću uzeti heal, mislim je bolji heal ovdje. I protiv Zerata i protiv Gina nije loše da imamo heal, čisto da možemo da izbavimo osobu koja dobija batine. Jedan stariji skin malo. Da se bacimo na Oji Dane kad smo ga lomili jako. Mini krofnice. Donja crta kad stigneš. Šta je to? To je neko mesto, neki restoran. Kako izgleda tvoj kat otprilike? Ne znam, Srđane, javit ću ti posle sljedećeg mjeseca. A ne, u suštini jedina stvar koju ću raditi, samo ću totalno, znači sad mi je dijeta relativno čista, bit će 300% čista i pored treninga koje radim smanjit ću malo kilaže, ali ću dodati peške teretana i kući svaki dan i dodat ću kardio, ću plivati svaki, mislim ne svaki dan, ali ono. Svaki trening ću da plivam također, tako da u suštini mnogo više ću trošiti kalorija, mnogo više ću kardija raditi, a malkice ću smanjiti kilaže, a neću toliko jesti. I malkice ću smanjiti porcije i ono. Biće mi dijeta baš clean. Znaš, sad u svaka 3-4 dana uzim nešto slatko, pojedem, šta god. Tako da neće to sada bude nešto giga drastično, ali opet će biti mislim da i dovoljno nego da... Da stignem. Ko ti piše trening plivanjem Niku? Odem u bazen i plivam. Plivam dok se ne premorim, upozvano sam ok, sad je dosta i to je to. Nisam toliko striktan ja sa stvarima ljudi, jer ono... Najjači brat moj, Jin. On je samo prošao kroz sve. Kakva glava, vreti. Samo jedan XD, brate. Brat je samo prošetao kroz našu ekipu. Sam bio zup. Trestane, desi. Kakva glava, vreti. Čivi, desi. Možda. A možemo. Aj, nećemo šta, nema veze, aj, nema veze, sve cool, sve cool. Ne moramo da late invadamo, možemo i samo da radimo ono klasiku. Twitch hoće da čiza. On je već otvorio, nisam to uživo to, da ne znam. Samo hleb i voda graj, ne. Mislim, hleb ne jedem i ovako i onako, ali... Brda vode, da, mislim, vidjet ćemo, kažem. Plan mi je u četvrtom mjesecu, znači, to jest u trećem mjesecu. Od sad od ponedeljka i do... Do EBL finale ću biti na katu, tako da ako se pojavim ono, osušen na EBL finale, znate šta je na katu sam. Sve je cool. Ja ne znam što on radi, ali dobro. Nema vese. Čije menjaš hleb? Ne menjam, ne, samo ne jedem hleb, mislim. Tipa jedem jaja i paradajz, jedem bez hleba samo lupa. Samo ne jedem hleb. Mada obično... Tipa kada učem uzim neki pirinač ili nešto, mislim, uvijek imam nešto što mi je kao baza. Čemo polako. Idemo u gym, okej, čivi, okej. Ne ideš lebi na balkon, ne balkon. Od kad sam se vratio u teretanu ili katujem ili maintainujem. Znači nisam balkovo, bukvalno od kad sam krenuo u gym. Jer sam počeo sa 102 kile kad sam krenuo. Tako da, fuck that. Dobro, malo smo dobili batine. Skipaš, ja sam bio danas u teretani. Ja sam danas kvadove radio, meni je danas bio leg day. Twitch može... Ne, ne vas. Još sam prišao i dobio batine. To je to plan vežbanja u džimu, ne. Pa pitalo me dosta ljudi za plan treninga, ali legit nemam plan treninga, nemam, mislim... Morao bi da sedem i da ga ispišem u suštini, jer ne postoji, znam, od prilike znam šta radim i to je to. Pa ne znam šta radim ovdje, iskreno, nema veze. Mislim kao da, Bard misa, Bard Roma, nije... Kako se marač ovaj bard, vrati? A što njega bijemo?
Uo, dođi! Ok, i take it. Presti attack radi čuda. Da, da. Push pull legs, ja, to i radim. To i radim. Šafi, znaš kad zadnjega bodi, meni samo bude... Znate, imaš... Estetika je, brate, nekome jedno, nekome drugo. To je skroz ok. Tako da... Ja tega ću se vraćati. Ma dobro, ja znam strajma li. Da. Koliko dugo trenam? Sad, mislim... Ja sam, generalno kažem, u gym sam išao bukvalno od 16. godine, ali idem on off. Idem godinu dve, pa ne idem godinu dve i tako ceo život, bukvalno. Ovaj, sad zadnji put kad sam konstantno krenuo, krenuo sam pre 11 mjeseci. Tako je da. Tako je, sad ja idem na tier zašto imam Twitch supporta. Slažem se? Je, Romano je shit. U stvari nije, shit je tier start, ja nisam počeo sa tierom. Ja sam počeo sa D-Blade-om da bi mogao da imam pressure u lane-u. Velika je razlika, zašto sam ja... Šta sam ja rekao Ezreelu? Da ne treba da startuje s tirom i da se buni što gubimo fightove. Ti ako počeš s tirom nemaš pressure u lane-u. To sam rekao juče 100%. Ja sam uradio suprotno od toga. Ovaj... Chide nemam nikad. Chide je point... Mislim, nije pointless, ali... Znaš, ako sam toliko izgladnao da moram da jedem, ne znam, nije ono, čokoladu ceo dan, imam cheat meal. Ono, ako mi se nekad jede nešto, razumeš, jede mi se burger, ono, otiću pojašću burger. Ali cheat day kao day nemam nikad, jer ne vidim pointu baš cheat day-a, ono. Znaš, ako mi je baš toliko loše da moram da pojedem, ono, 15.000 kalorija i da se kljukam, ono, sokovima i svim i svačim, onda to što radim nije održivo uopšte, znaš. Tako da je okej da pojedem neki obrok, tipa burger recimo, ima baš jedno burger mesto koje je giga dobro i tu volim da jedem. I ono, jedem je se s vremena na vreme i onda ću otići na me pojašću burger i to je to. To mi nije cheat day, samo cheat meal, pojao sam malo više. I onda sutra ću pojesti malo manje i dođe se na svoje. U nedjelju ne znam predgat. To je to, to je to, to je to. Pazi, vidjet ćemo. Imamo... O, šta mi radim? Aha, ja ovdje chillam sam. Dobro, zato je to toliko super tiraz, vidite. Sve to trening topi. Ja bih volao da je to tako. A dobro, nije, mislim... Nije toliko strašno, kažem, cheat milovi su... Fajn. To je bio cheat praznik. To je, to se... Alo, Sigma Cup trip se ne računa, to je bio cheat holiday, znači to je bilo cheat odmor. To je jako loše, ovaj, rečenica pa na odmoru sam. A morao sam provam grčku hranu, nikad nisam bio u Grčkoj, šta radim ljudi, mora malo se... Da se testiraju limiti grčke kuhinje. Znaš. Okay. Bravo. On flashuje desno, a ne flashuje ništa, ja sam samo najjači. Ja ništa nisam uradio ovdje, idem pušam i to je to. Da li sam probao crossfit? Ne. Mislim, ono, za koga radi, radi, ali... Tako je, ili ideš full cheat weekend ili da? Kako znaš da li nešto radiš pravilno u teretani? Po, ako ne znaš, pitaš. Brda trenera u teretani, ljudi koji su ono giga iskusni, samo pitaš je li ovo dobro, je li možda mi pomogneš ti i mi neko će ti pomoći. Generalno ljudi u teretani su ti jako friendly. Ono, svako je voljen da ti pomogne, tako da ako nešto ti nije jasno ili nešto ne znaš, ovaj, samo pitaš. I ja ti garantujem da koga god, mislim 99% ljudi koje pitaš će ti pomoći, ako te razumeju. U mojoj teretani ima dosta Rusa, pa se malo ne razumemo toliko, ali ono, razumemo se, ono, sporazumevamo se dovoljno, tako da... Možeš me spotuješ, tako se najbolji prijatelji, najbolje prijateljstva napravljeno u teretani. Mi je čitaš živo govori drugačije, kaže jedno drugi, pa dobro, jedna ti radiš ako tebi najviše prija. Bukvalno. Onda ti si u fazonu, meni najviše prija tako da radim i to je to. I što kaže Vernox, imaš i na YouTube-u, imaš milion džabe stvari, znači ne moraš da plaćaš nikakve programe, gluposti, bukvalno samo odeš na YouTube i iskucaš ono how to do deadlift, mislim, aj sad deadlift. Ja to ne radim, loš primjer, ali šta god te zanima i nađeš bukvalno za džabe. Ja farmujem, meni lepo ovdje. Da, prvo mi to palo na pamet, ne znam ja zašto. Kao prvo što bi vjerojatno neko iskucao. A da, kad ljudi počinje gledati, mislim, da, poenta je što ljude generalno, mislim, nemojte me pogrešno shvatiti, ljude bole uvo za vas u teretani, nikog ne zanima što radi neko drugi.
Jedino ako baš ono nećete kičmu polomiti, onda će vas malo gledati i bit će u fazonu ono, daj da pogledam da ova osoba ne polomi kičmu, ali to je... Tako da ono, sve dok niste na korak od toga da polomite sebi leđa, verovatno će ljudi da vas ignorišu većinom, osim ako nekog ne pitate za nešto. A ako ga baš ono... Ako ga baš salamate jako, neko će reći ono kao, znaš, čisto ti dam savjet. Vjerovatno ne treba kičma da ti izgleda kao slovo C kada radiš tu vežbu i ti će reći ok, i to je to. Hua! Misteriozni, magični, nevidljivi ku! Koji ja sam doktor igrice, razumete? Evo, znači bukvalno sam samo doktor igrice. On to nije očekivo, on je bio pogođen na strani nevidljivog mističnog kuva od Ezreala. Vi ne kapirate, zato igram Hogwarts Legacy, ljudi. Ja igram Hogwarts Legacy da bi znao kako da sakrije moje kuove. Bacimo grtač na ku i ku se ne vidi, razumete, i on sam umre. Njemu ništa nije jasno, on nije znao za taj jitsu. Banger. A, moramo pokažemo šta i kako. Moramo pokažemo. Ljudi kompliciraju kao pričujete, taj povijem fitness, nikom je to povijem neke... Pa, no, da, treba im retention, treba ti taj watch time, to je poenta. TLDR je, jedi dobro, budi, mislim, jedi dobro konstantno, vežbaj konstantno i samo će stvari da se mijenjaju. Možda ti nećeš to vidjeti na sebi odmah, jer jako je teško na sebi da vidiš promjene, ali s druge strane, nema tu šta. Znači, sve dok si konstantan, promjene će doći. U bilo čemu u životu, ne nužno teretani, šta god da radite, da učite nešto, da ne znam nije šta. Koje sam godište? Ja, 92. Kako da batalim cigare? Vidiš, volio bi tu da ti dam neki konkretan savjet, ali pošto ja nikad nisam pušio cigare, ne bi znao da ti kažem. Tip, jedini ono koji je blizak meni, moj čale koji je ostavio pušenje tako što je samo jednog dana rekao neću više i bacio je paklu i prestao da puši. Bukvalno to mi je bio ceo TLDR. Kamehame talas boom kill za mene. A, what the fuck, Zerat skriptuje, znao je. Da li sam mišao, da li namišljam još shorts kontentu? Pa imam, izbacujem shortove na YouTube. Šta više, mislim, shortsovi su jedan od razloga zašto je kanal polako počeo mi raste. Pored naravno leca koji čini čuda, ali... Ali da. Da li smatram da je vape loš? Pa cenim da nije dobar. Mislim, nemam pojma. Znate zašto sam ga jurio? Da ne baci ulti. Zato sam ga toliko jurio. Fuck, ovo je loše. Ne. Ok, moj red. Ok, Twitchov red. Ko je zabavan LOL ponekad. LOL je nekada jako, jako zabavna igra. Samo to želim da vam kažem. Ali baš je onako strašno zabavna igra. Nije uvek, ali nekad je jako, jako zabavna igra. Znam što nisam danas uradio, šta nisam danas uradio? Radio sam bugarski split squat, to je sve što sam trebao u životu da radim. Prespam lagano ako, mislim, nešto je fora, što gledam da kupujem tipa neke noževe i noževe i rukavice da bi mogo da ih prodam na marketu jer mi treba Steam fans da bi kupovao igre. Ima jedan se šalim odi u teretanu, leci nešto, logo teretanu. Znaš što je fora, imaš neke, imaš neke stvari kako radim u teretani. Imaš na mom Instagramu i na TikToku. Tako da izbacio sam neke stvari iz teretane, ali nisam izbacio sve, mada sam, tad sam imao totalno drugačiji split, tad sam radio jedna grupa, jedan dan jedna grupa, znači imao sam dan za ruke, dan za leđa, dan za grudi i tako to. Sad radim push pull legs, tako da mi je sad totalno drugačiji trening, ali imaš, eto kako sam prije bar radio neke stvari. Ali slažem se, je, day in a life bio insane, 100%.
Boga mi. Bang it, dobio sam assist. Sam ga pogodio s ult. Tužan, Jin je tužan. Šta imam backup? Predator, kada si, da li plan menjati igru, vidjet ćemo večeras, vidjet ćemo. Nisam 300% siguran, verovatno ću odigrati... Mislim da ću večeras možda i TFT pecnuti, jel vidjet ću još. Mislim da mi je večeras neki TFT vibe, iskreno. Tako da postoji solidna šansa da večeras ide jedan TFT. Ovo baš i ne valj. Ovo baš i ne valj. Sad znam da ima vision, ali... To je mene ladno pogubio, mislim on je mrtav, ali holy fucking shit koliko me prebio lik. Malo bije jako, malo bije jako, a šta da se radi? Kako štima, evo čilamo, malo sam radio danas, imao sam ovako dosta naporan dan, ali bilo je zanimljivo ako ništa, tako da malo sam imao dobar trening u teretani, otišao na posao, otkastovo što trebam da kastujem, došao kući, tako, it's a chill day, sudija da je stream do trojke, mora do trojke, sam dobio game smrfa troll, na sreću nisam, ovsene, doručkova sam ovsene, da. Doručkova sam ovsene, danas sam uzeo čokolada kikiriki ukus ovsenih i dodao sam protein od belgijske čokolade, znači pogers. Dobro, ovoga neće pokojiti što neće se vratiti. Oh my fucking god, znamo. Da, Lissin je mental bombo ovdje. Široko, ozbiljno, ne, znači baš je, doručak je bio ozbiljno, gdje se ne lažem. Doručak je bio, i kako onda pored toga mi sjede šećer? Nema šta. Tvoj Veljko, hvala ti. Šta radimo ovdje, iskreno koliko imaju vardova, brate, ne možemo se mrdnemo da ne zgazimo naš 75 vardova koji imaju. Znam šta rade, mislim, mi smo vinali game i sad samo random gubimo game. Nigde logike nema iza toga. Ali dobra, aj se vratim, uzemo Melemium, idemo se bijemo. Ja tek sad provajem kog te voće ugu zasti pred spavanje. Pa je, uzimam... Ja popim protein pred spavanje i onda sam bukvalno sit, full sam sit. Tako da, to je jedan od cheatwayeva. A da, Martino, što se tiče kontenta, slažem se, mislim, to sam i hteo i ranije da radim, ono, Day in a Life, mislim, je bio fun. Jer obično su mi dani poprično puni, ono, bukvalno, konstantno nešto radim. I bilo bi možda zanimljivo napravim jedan klip, gde, ono, prođem kroz kao sve što uradim u danu. Dobro, i tu biti, hajde. Ja ga nisam pogodio ovdje. Bravo.
Ajao, ali je dobio poguzi. Nice. Koliko su dobro obstane za bulk? Odlično ako staviš puter od kikirike unutra. Onda su vrh, vrati. Ovsene ko ovsene, ne baš. Mislim, jedna ona vreća i da uzimaš one primjede, ako ideš čiste još ti je bolje. Ako ideš primjede imaju tipa 250 kalorija po jednom paketu, ako piješ, ako uzimaš s vodom. Onda ako dodaš, tipa ako radiš s mlekom, dodaš malo neku bananu, onda možda nabiješ, i onda ako staviš puter od kikirike, onda vrati možda se... Ako se radiš kikirike, a to je već ribera, te ne znam šta ti kažem onda. To je već strogo problematičan razvoj događaja. Imam romanu još malo. Do kad live još večeras? Po do trojke. Da sam rekao ti više vucu nešto ne mogu, nećemo zanimljati nešto zanimljivo što ne pa... Vam to vrlo, to je fair, to je fair. Imamo asola, je, lagano i polako. Laki, gde si? Mleko, banana, protein. Pa to je, ja radim manje više skoro uvek. Samo, možda ću od prvog preći na vodu. Iako je odvratno, mislim nije odvratno, ali realno je odvratno s vodom. Ali, ono... On je mrtav, mislim on je legit mrtav, mrtav što moraj. Unlucky, dead minion, znate li, ono ovako da ga... Napravi shake ili jedeš? Ma, shake, samo shake. Ne, radit ću s vodom, ću piti vjerovatno, mislim, nebitno što nije najukusnija stvar ikada. Ovo je malo int s moje strane, ali nema veze. Znači, here. Šta znači, ja mnogo volim ovsene, ali i s mlijekom. Ej, polako. Nismo se tako dogovorili. Ne. Dobro. Jolly desi legendo, veliki poz, hello. O, brate mi, dobra je. Obično stanete tamo gdje je pucao prethodni put i jako je mala šansa će dva put opali na isto mjesto. Tako da, čisto ako eto, hoćete neki kao dodge tipu džina, ne znate gdje da se mrdnete, idite tamo gdje je opalio prvi metak, jako je mala šansa će dva put isto mjesto udariti. Jer već misli kao, okej, tamo nema ništa, to je to, i onda tamo ima nešto i onda se smori i tako. Ajde, Jin, dođe pomoli svoje ekipi. Šalim se dođe da je meni kill. Twitch će gubiti. Ovo ne valja. Ne znam da li ima potrebe da se bijemo i dalje, laj, tućemo se još malo. Ajde, malo da se bijemo. Koliko su ljudi škrti za laj? Ljudi, nemojte biti škrti za laj, bacite taj lajk. Bacite taj lajk, inače padam u Diamond i... Ej, Shyvana! Fak, on ima 3 zmajeva, loše. A mogo bi da pogodim skillshot, to bi bilo bomba, ono, baš se ne bi bunio da pogodim jedan skillshot u životu. Ja vez ljudi, nije lako biti master igrač, kao što vidite, ono. Malo farmate, malo ultate ovako u bazu i tako malo. Ne pogodite ništa i lepo vam. Da, hoću. Falim još. Previše. Ali nebitno. Ali lak je malo, ali bože moj. Šta mi starom stolicom? Dao sam je nekom, ja mislim. Ja dao sam, poklonio sam staru stolicu nekom.
Mišljenje za proteinske čokoladice od 200 i 500 dinara. A brate, iskreno ti kažem, ono, mislim da ni jedna čokoladica ne može biti vrijedna 500 dinara, ali nekad je mislim nekad se ono počastiš, znaš, najiskrenije, evo. Znači, dobro, aj sad 500, ne znam koliko, tipa one barbelzove su tipa 350, 400, koliko su. One su dosta skupe. I ja ono, nije da ih, znaš, ja uzem jednom u nekoliko mjeseci, kupim jednu čisto ono malo da se počastim, u fazonu sam, realno je dobra. Ona sa bijela čokolada badem barbelzova, ona je baš dobra. Ali, ovako, mislim, kad uzimam proteinske, a i to gledam da ne jedem, ali ono, ako baš hoću, uzimam one proteina si, one su tipa 200 kinti, ja mislim 180 dinara košta, to je skoro znači. Mislim, skupo i dalje, ali kao... Ja sam uhvaćen, samo nek neko stane ispred ili iza me, ja sam samo mrtav ovdje. Dole, ja sam samo, holy shit, ja sam samo mrtav, ovo je my bad. Dobro, mrtav je i on, a mrtav je i on, sad okej, okay, svi smo mrtvi. My bad, mb. No, neće ti čija da baci. Evo je my bad, ja sam uvićao vam poziciju. Moram da se fokusiram. Fever je cheat meal, meni Klari je isti burger, i to na jednom specifičnom mestu. Koji pravi jako dobre burgere. Ma ne, nije, bukvalno je, kao da si pojeo Snickers i progutao kašiku proteina usput, ono. Bukvalno. Nije ništa to, sad ono insane. Znači ti jedan dan. Ovo je realijom kao da malo zabada. Pogodit ću i njega za bonus damage i onda ću ubiti ovo gore lik. Šali se, neću gubiti zašto je lik ninja i ono zna kuda treba da ide. Pa dobro, dao je sve od sebe, Jin, da ovaj outplaya mog top lanera, ali nažalost to nije bilo dovoljno. Ništa, ajmo. Šta ćemo? Kaže, čizmi mi nisu ovo dotpare. Neće reklamu ispod rosti jede. Naravno, brati. To je Stonks, ko mene pitaš. Ja sam rekao, do kraja godine, ako ne budem kao NASCAR vozač, nešto sam uradio pogrešno. Ja se nisam sprdao kad sam to rekao. Koji se protein pije previše? Mislim, nije previše, ali legit imam nekoliko ovaj različitih komada. Zato što ih uzimam svako jutro uz ovsene i pijem svako večer pred spavanje, onda da imam jedan ukus mi se bi bacio peglu da ga pomirišem, a kamoli da ga pojedem. Tako da imam non stop nekoliko. I Nutrendov, i Q&T-ev, i... Imao sam jedno i baterije. Ne, baterije bela kokos, nije toliko loš, iskreno. Šta mi radimo, ljudi? Mislim, kapiram ja da sad vi tu nešto radite, ali... Brati mili, zašto mi radimo ovo? Dobro. Oni će na zmaja pravo dodu. Mi ćemo im dati sol ovdje. Ja moram ovdje defom, ne znam kako ću defom ovdje. Unlucky, izgubili smo soul za džabu, bukvalno smo za džabu izgubili soul. Dobro. Kako od pobeđenog gema blago izgubiti game, pustiš Ivanu da uzme soul za džabe. Možemo sad samo da nam downujemo mid i da neko završimo partiju, to je bio baš bang.
Ja sam mrtv. Fuck my life. Ajde, ima 12 tako, ubit će njega, što je najgore. Brat moj, pogodi me s kuom, ubije me, legit. O, skoliko damage radi. Dobro, malo ka... Dobro, Aurel ima plan. Aurel ima boga mi, ovo je loše, ona je mrtva. Solidan dodge, ali ne, ne samo rip. Sad je mrtav i Aurelion Soul, što radimo mi, what the fuck? Maravi, gde si? Piš pet sanju, neko spod... Je, sad da. Ovo je baron za njih, da. Unlucky. Kaj mitik se rilno pora, mitik se napri. Ništa, krademo barona Lysinia. Samo uđi u pit nekako, please. Very. Sve Twitch mogu probati da ukrade barona komot, niskan. Dobro, ništa, fuck it, ajmo samo da probamo da... A lucky što smo im dali soul, baš jedan lucky što smo im dali soul. Real talk, how do we win? Moramo nekog da nađemo, na, malo je lucky, prodali smo malo previše game. Znam, za Kaizen, je, čuo sam za to, ali nemam pojma, zavisi samo, mislim, I guess i ono šta ti prija, ja se uvek vodim s tim. Aurelion Sol je 3-10, ima ulti, ne znam, mislim, tipa neki flank da probaju samo da istope backline mi se čini sasvim viable način da se dobije ovaj game, najiskrenije. Jer oni nemaju stopoč. Tako da bukvalno bi samo to trebali da radi. Ajmo samo na mid, šta, imamo Twitcha koji je preh, ima 18 killova, idemo zajedno, brate, šta? Mislim, realno to je play. Ali ih je Twitch usporio, brate, holy fuck. Mada je Camille previše health izgubila, to je onaki. Ima lifesteala. Samo trebam da ne kuvam creepove i to je to. O, možda? I ovo je loše. Ništa, begamo nazad. Probali smo. Ne smeti viš da riknem. Sudija, nisam siguran, iskreno zašto nismo završili Forest, a mislim da ga nećemo ni završiti, to je giga unlucky. Mislim da samo nećemo završiti, Forest, to je baš unlucky, ali šta da se radi. Dobro. I dalje nije boss game, ali je jako unlucky game. Jer nama se jungler ispone kad se bude spawnao Elder. Aurelion Sol blago inta. Kako ne radi damage, on može wave da ubije koliko slab damage radi. On bukvalno wave ne može da ubije. Camille malo rage. Ovo za malo. E sad!
Mi moramo se bijemo ovdje, nema šta. Ja sam mrtv. Bravo je on. A mislim ja pravim očinički plejbe, pokušam duri, ne znam nije šta. Twitch je lepo dobio 2 kila do duše ovdje, ali mislim da i dalje mrtav. Mislim i on čim je video sam bacio je, samo se insta... Uuu, lepo Twitch. Samo sam se flashovao, ni na kontrolu ovdje, vidjet će gdje je, ali... Ovo je vjerovatno Elder za njih svakako, ako se ne varam. Duše možda i nije, Shyvana je jedina koja je živa, ona ne može da uradi Elder, ovo je fajn. Znaš što, nemam damage, ja se pitam. Ja se pitam. Mogu da flexam drug, ne vjerujem da benča 120, auuu... Drug nije believer. To je poenta sleeper builda. Ovo moramo zaustaviti. Ja mislim da ovo moramo zaustaviti nekako, ne znam kako, ali neko moramo zaustaviti. Eje. Sad će biti trunku bolje, ali... Ja mislim da on mora doleti unutra, što je najgore. Ajde, go, go, go! Please, oh my fucking god, kako si fail ovo to s Lissinom. Sad je mrtav, sad smo samo rip, ja mislim. Da, Aurelion legit ne radi ništa. Holy fuck, kako je toliko beskoristan Aurelion? Perma banovao sam Aurelion zašto je toliko jak? I... Perma banovao sam Aureliona zašto je toliko jak i sad ne banujemo Aureliona zašto je naš lik oće Aureliona i Aurelion beskoristan. Pa nema šta, mislim kupio sam vrijeme da mene biju, ali... Unlucky. Završio Hogwarts. Mislim, jesam i nisam. Završio sam sve glavne questove, ostao mi je samo još jedan, a taj jedan quest nema veze sa kombatom. Žile, jede melu, ima melu već. Imam evo sad u frižideru, baš sam pre neki dan, to je pre dva dana dan kad sam bio utorak, to je bilo juče sam je kupio. Dobro, we tried, unlucky. Mislim, Twitch je igrao lijepo, a ovo je bio baš one game, samo smo izintali malkice i to je to. Ramišljam da li igram još, ne ide mi nešto, ali to znači da samo trebam da igram sve, ne, mislim da je to samo rješenje, tako da... Ajmo da igramo još. Fuck it. Unlucky, teško je raditi damage, su oni svi bili dosta tanki. To je problem, gdje ne desi? Fore što ja bijem barda, pogledajte bardove iteme. Lik ima Radiant Virtue, Force of Nature i Warden's Mail. Lik je tank. Išao je na Frozen Heart. Tako da ovaj... Da, bukvalno je lik je bio tank. On je 3.12, ali mu i dalje ne radim damage, zašto je lik moj level plus full tank itemi. A ja ne mogu da imam Serildo jer sam išao na druge iteme. Sven je mnogo dobar support. Ja, začemo promo da vinamo game. Unlucky je bilo, izgubili smo 2, ali nema veze. Biće bolje next time. Da, za Hogwarts, kažem, vidjet ćemo šta ću da radim. Ne streama. Razmišljam da li off stream da se nalevela malko, mislim, malo mi je pointless da izbacujem epizode gdje se samo levelam. Ne znam da li vam to ima smisla. Jer kao ako samo idem i rešavam ono, tipa ne znam, Merlinove trajle i to, to mi je malo pointless da mi bude epizoda. Nemam pojma. Jer neko hoću epizode da budu smislene, da budu kao svaki put kad uđu boliš epizode, nešto bitno se dogodi. A ovo levelovanje mi više kao content samo za stream, gdje samo streamujem. I levelam se kad imam slobodnog vremena. I onda ću snimiti finalnu epizodu kad budem stigao do levela 34. Mislim i to plan za Hogwarts. A sad ću malo još da igram solo, jer mi se igra solo, pa ćemo poslije da ima šta da radimo. Možda čak i pecamo TFT. Ne znam koliko je dana ostalo do kraja sezone. Sad će ovaj mid-season patch još malo, zar ne? Vjerovatno bi trebao da čekam mid-season patch, pa tek onda da igram za climb. Golube je odmar. Mislim sad je bolestan, ali odmaro je pa se onda prehladio. Kad je plan sljedeći Let's Game? U petak. Pa onda petak, subota, nedelja. I to je kraj ove sezone Let's. U petak je Mad Lions protiv SK. U subotu je pobednik te partije protiv Koja. A u nedelju je pobednik te partije protiv G2. Tako da. Koji sam trebao level? U Hogwartsu? 29 je, mislim da sam. Treba mi 34. Tako da imam još 5 levela. Nije malo. Mislim, tehnički ne znam. Ne znam koliko brzo mogu da se nalevelam da samo idem i da rešavam stvari. Dobro, ne znam, a u vremenu ću banovati opet, otko znam.
Hero i Smara. Često ljudi gleda 100 lajkova, lupite to i jedan kaže dobro idemo i bacite lajk. Bacite lajk, podržite brata, šibajte lajkove, Aurelion Sorel neće biti u lecu, nažalost ne uopšte. Da li će igrati Tommy Hart? Ne. Kako, ja sam 32, tek sad ja iz moja... Pa dobro, zašto sam ja nisam radio sve side questove i nisam radio sav map exploration uopšte. Samo sam... Ajmo ovako, samo sam radio main questove i neke mimo side questove. Prognoze za Let's G2 dobija, mislim, ako ne budu intali. Ako ne budu intali, vidjet ćemo. Nekad se gleda slagati se Shina cijelu noć, to je to, vrati. To volim da čujem. Šta što nemam krome za ovaj skin? Neko je koristio i bijelu i jako ružnu kromu za ovaj skin, s čudim koja je bila. Vjerovatno je bila neka posebna kroma. Je bila neka posebna kroma, tipa ova ili ova. Užasna koliko je ružna. Znači nisam mogao vjerujem da bi neko to sebi uradio. Igramo u kozu. A dobro, nebitno, ista stvar. Mislim, samo idemo ovo i onda Conqueror sa Morelom. A baklju se, brat moj, promenio si akaunt. Kako se događa? Brate moj. Nismo upali isti lobby, Unlucky Snipe. Obi nema, sljedeći put. Rekao mi drug se zone posle prvog splita, resetuju... A misliš, liga kao divizija, da. Na kiflice, ne znam kad Bona bude doneo. Kad Bona bude zvao, Bona je organizator uvek. Imamo Kale, Zaju, Jarvana. Tristana, Soraka. Nagrad cena je dobra. Šta je sa MMR? Kao mi šta je sa MMR? Dobar mi je MMR, momaka. Mislim, sad gubim dobijam 17, tako da 17 je fajn. 17 je okej, skroz. Čak što više, gubio sam 16, dobio sam 17, 18 po vinu, tako da mislim da je što se toga tiče bar dobro. Sve bilo dobro, pobedim neki game, pa da vidim koliko pobeđujem, zaboravio sam. Zaboravio sam koliko dobijam po pobedi. Unlucky. Tristana je dobro u svine, zašto možda me ulti samo da me vrati nazad, tako da to Malkice zna da smara. Ali mimo toga, mislim da smo relativno ok, sad ćemo da imamo. Sad treba da se fokusiramo malo, resetujemo i vidimo gameove dalje. Da znate, inače, jako bitna stvar, do kraja nedelje, znači do kraja nedelje ću streamovati manje. I dalje sam tu, ja i dalje ću streamovati, samo što ću streamovati verovatno late night. Znači svaki put kad dođem s posla, sutra radim EBL i onda petak, subota, nedelja radim Let's. Tako da imat ću jako malo vremena ove nedelje. Tako da čekam da to prođe pa da onda rešavamo dalje. I mora setim se neki poziv koji moram da obavim i zaboravit ću ga vjerovatno, tako da nema veze. Što se ovdje izdogađalo? Aha, oni su me zvali dva puta, dobro. Ćemo da izrešavamo i to Graheza i ja se pitam. Kad se resta se MMR? Ja mislim da ne, ali nisam 300% sigurno, nema smisla mi se resta MMR. To bi malo previše, mislim, što bi se dogodilo s MMR reseta, zamisli partija da ti ulazi Challenger sa bronzom. Gameovi bi bili jako, jako debalanced. Mislim da MMR u nekoj ruci mora da ostane neresetovan. Nije bile ekipe sad ili u ono vrijeme. Sad je zabavnije. Sad su ekipe mnogo bliže. Pre si imao jednu ekipu koja dominira, sad imaš mnogo ekipa koja kontestuje prvo mesto, tako da. Meni je sad i bilo mnogo bolje. Što je ovaj skin z Jarvana? What the fuck, vrlo z Jarvana, kako je lep skin. Paš banger skin. Trebamo pušam ovdje. Upset but better. Šta se igra posle Legacy-a? Igra se Forest 2-ka vjerovatno. Mimo Forest 2-ke klajma se u ostalim igrama. Tako da, u LoL-u smo ušli u Master ove godine, sad je plan da u još igara dođem do Master ILO-a. Tako da. Ili će biti Apex Legends, ili će biti Counter, ili će biti Valorant, ili će biti TFT. Znači jedno od te četiri igre trebam da dodam na stream i da se polako klajmam. Biće malo Unlucky, kažem zbog TFT-a sad jer moram da čekam da se reseta, idemo. Ne mogu da stigram. Ovo je loše. Ovo je baš loše. Da se mrtvo odi. Dobro. Unlucky. Ovo je bilo malo diskuta, nema veze. Nisam bio u range-u za nešto da radim.
A, it's okay. MB. Ovo je bio my bad. Biće bolje. Kudi uvati, bukvalno bolje da nisam uvatio. Veljko Mirić, Veljko, hvala ti puno na podesi, hvala ti puno na membershipu i dobrodošao u Fenikse. Pa još da opas toga stariš master, zato još s tim sa prvo lol pa Juri master. Mislim, neću lol da batalim, kažem, lol mi je tu pa je tu. Ovo je malo laki, on ne promaši, lako se ne varam, dva kripa. Što je pogodila kuda duše pa se nahilovala malo. Ja sam mrtav možda. Da, ja sam mrtav. Fuck, my life sažnji intamo volko. Ajde, mb. Okay, moram prestanem dintam, ljudi, ali ne može ovako, izgubit ćemo game ako volko intam. Ovaj game baš hard intam. Ovo ne sme da se radi. Ovo je no bueno. Too much int. Izgledovo sam da pogodi me. Znači, bukvalno gridam za stakove Ravenous Vloka, što je baš nepotrebno. On nema flash, a Soraka ide 700 na sat, tako da mislim da nema ništa od toga. Ko lep skin za Jarvan doduše. Da je Zaima na level 2? On dobija Flag and Drag još malo. Dobro, on će da umre ovdje. Pa dobro, ja mogu da ubijem ovdje nikoga. Samo neće se dogodi. Šta da joj radim? Uleteli su i samo su umrli od Sorake. Što najgore imaju Lisina koji je živ, tako da bilo bi dobro da ne umremo od toga. Ok, samo ćemo se vratimo nazad i to je to. Ne bi da nas ovaj... Soraka klepuje toliko. Ne znam da je ovdje neći. Hoću solo XP. Ja im vidi bio shit, slažem se skroz. Mislim, im vidi bio užasan, ali... 3-0-3 Soraka, holy fucking shit, ko će mi igram protiv toga? 3-0-3. Dobro, bar Tristana nije 3-0-3 ako ništa. Ništa, čekamo Ignite i puštamo Tristana, skoči na za, igramo Giga Save, sad nema šta. Juž, mi trebali da imamo iole ok pressure, ako ja pogodim E, onda moja Dekeri možda baci... Nice. Dobro, Kali je dobila kill 1-1. To je bar dobar znak. 2, 4, 6. Umrli smo 6 puta na... A, Soraka. Ok, cancelo sam joj. Ok, kill je malo mental boomovala. Dolazi prefida na Soraka. Moram povučemo. Pobesnala koza, brate, da ima ovo. Ani da legenda desi. Pobesnala koza jako. I mislim da njoj nema pomoći ovdje, što nema samo skok reset i to je to. O, možda i može. Boga mi, dobar damage, ali... Unlucky. Za malo. No, pravimo backup. Sve je cool. Ćemo sačekamo malo, ćemo da imamo kako možemo da se vratimo nazad. Nisam 300% siguran još kako, ali... Nekako ćemo načiniti da se to dogodi. Mislim, mi treba Oblivion odmah u startu.
dosta veliki anti-heal, pogotovo kad ultam. Samo da kažem, sutra gdjećem u gym, Pati mi reći, dajte 20 kila, sad imam 105, verujem u tebe. Što da ne, brate. Realno što da ne. Uuu, on je mrtv. Sad ima kick. Uuu, za malo. Probali smo, da nije dobio kick, bio bi lagan. Sony, gdje si? Mislim da ga Jarvan ovdje imao sigurno. Prije mogu Duo Masteru, da. Prije nekada davno je mogu Duo Masteru. Ali već 2-3 sezone su uklonili Master Duo. Mislim da je kill malkice mental boomovala. Što je on lucky? Kako mi sad ovo možemo dokrenemo? Ja na 6. možda. Ali ja sam dosta behind u 6. levela, to je baš problem. Last hit to je za Canon. Bravo za. Kim. Mora polako. Oni dobiju 6. pre nas. Zalepo farmuje. To je to. Najbitnija stvar koju mogu da pogodim lane-u je taj, on ima damage ima. I je taj QW. Jer dva staka mi u stvari daju šta? 24 health kad pogodim QW, max. Ne mogu da stignem do nje, to je problem. Bukvalno ne mogu da stignem do nje. Ne mogu, bukvalno nisam mogu da uđem u range Ignite-a, koliko je ovo loše bilo. Nije da nisam probao, ali nisam mogao. On je nahilovo nju do kraja. Nema ovdje playa. Dobro, nemoj se. Dobak. Kjer je baš bolola. Neću da rašujem Morello, ali... Kako je dobio ovdje? Mislim da Morello nisam rašao od kad su izbacili item. 40% isti Affliction. Krsti Affliction je isto, zar ne? Da. Dvesta Helta, 10 Magic Pena. Sam nije vrto da radi. Mislim, svako je dobar item, samo... Mora dobiti level 6 prvo, to je druga stvar. Bez levela 6 ne radim ništa. To je to. Sad možemo s igram. To i gledam. Bukvalno mislim da nema razloga, završavam. Završavam item. On je samo otišao da izmeta šta, unlucky. Dao kill Tristani što je još gore. Unlucky. On skače na mene sad, jedan su bio verovatno. Yep. Evo ne mrtva ako nema flash, ima flash. Možda je mrtva i dalje šta najmere, da on je... Ne da je mrtva, brate, nego je uništena. Dobro. Veoma nesrećena, vidite. Nakon ovog gejma, samo je okej da ne igramo više za danas. I to je okej. Palimo neki TFT, malo klikćemo dugmiće. To je skoro za okej, nema ništa loše u tome. Trunku su nas prelomili. Samo trunkicu.
Nema ovdje, bukvalno nema playa, mi samo prefideni, bukvalno od levela 1 smo samo pali behind, da smo igrali kao da nismo toliko behind i onda smo dobili batine. Dobro, kill je. Na ovako ćemo teško dobiti, ali šta da se radi. Prvo je brat bacio flash ulti na mene. Idem na mid da farmam, volim ovo. A kill neće da igra, onda bar mogu dobijem free farm na midu. I mogu da plavim anti-heal preko pola mape, tako da to je okej. Okay. On se flashovao sa 25 healtha, šta radi on? O, ubiše me. Soraka je predobra, iskreno, nećemo lagati. Nećemo lagati, malo je Soraka ovaj goat. It is what it is. Pecu ćemo malo TFT-a, posle ovoga nema leba igrati solo queue večeras, očigledno. A, dobro. They think they have won, prove them wrong. A ne, ova kill pinguje sve, bukvalno. Samo što su se Zaya i kill su se predale full. Mislim da neće da igraju. Akali još igra. Oooo, rip. Dobro, ako idem na top, samo me dive-uju opet, zar ne? Mislim opet, dive-uju opet. Ne mene, ali da. Ajde, ajde, Martin, uživo, vidimo se. Dobro bre. Ukulele. Anime i flash. Nakon dive na topu. TFT angle, ja vam kažem. Neko veče je samo TFT angle, nema šta. Kill please press yes. Akali misli da se kill ne predaje, jako interesant. Hvala brzo čini komentar ako postojiš. Pa znaš kako, ovaj... Ako sećaš pre, kad su imali tipa dva soma ljudi na YouTube-u, treba pročitati svima komentar. I onda... Mora se ispraktikuje to da bude dobro. Ajde, dođi. Da, ovo je brat legit ID troll. Sam level 6, fakulte. Mislim da mi u 3 života ne ubijamo to. Mislim da samo kolamo. Nisam gledam izbio sljedećeg ime tvoje, veruj mi. tako se ovaj, dropa ilo, već. Nema potrebe, danas nije dan i danas nije dan. Juče sam bio 2 game u plusu, danas sam 3 game u minusu. Prekostro ću biti opet neki game u plusu i to je to, nema šta. To je skroz okej. Okay. Brali se. Ali je malo previše bi... Kako su zvezdica pingovi, what the fuck? Ova Tristana baš ne radi damage. Oh well. Dobili smo batine. Šta se radi, portaću ga, kill mu je ovo šta. Manje više niko nije igrao ovaj game. Samo što je kill bila ljuta i nije igrala ovaj game. A mi...
da mi smo bili chili i igrali smo ovaj game. Tako da znate kako, i uvincam i lusam, što da radiš. Unlucky. Minus 16, dobro, i dalje nije MMR užasa. Dobro, radila je 2900 damage-a, tako da nije loše. Potrudila se maksimalno. Ja što igram u Loyal, zatim sam nezupanjim liku, kirovaro sam i kad sadim 2, 7, 3, 15k, isto ti je lol, vrati. I uvincam i lusam. Jako je bitno samo da znaš kako, to jest, kada da prestaneš. To ti je lepota lola. Nekada samo moraš sebi da kažeš, ok, samo neću da igram više i to je to. Ajde, Rilko, lako noć. A ja ću još malo vratno spavati, mislim kako ti rani. Upravo sad tako je, vreći. Samo kako kola mi bole muvo, da mi igram TFT. Nema razloga forsirati LOL kad LOL ne ide, mislim to je uvek tako. Izgubili smo, šta, 3 gema ili 4 gema? 3 gema mi smo izgubili. Da, ovo je bilo juče. Tako da izgubili smo 3 gema. Staneš na 3 luza, sutra probaš opet, vidiš kako ide. Iskreno nemam baš omiljeni komp u TFT-u. Samira je giga fan, a i Kajsa je giga fan. Mislim se Kajsa igra i dalje. Kajsa, Vin, 3 sa Ramu s Čogatom, Rikom, Tretovi. Je, igraju se. Vidit ćemo. Neću da igram više. Lola, igraš 5 partij, to je to. Pa uzmeš, vidiš kako ide. Nema šta. Kažem ti, nekad samo gameovi neće ići. To je sasvim okej. Okay. Tako da. Onda uletiš lepo na TFT. Zavališ se, nađeš neku let's play listu koju imam na kompu. I uživamo. Idemo ovako. Pustimo muzikicu. Sin switcher isključimo. Stavimo TFT screen i vozimo. Kaj sa fan, uvijek igram dobro i izgubim. Dobro, pazi. Zavisi šta ti igra danas. Nekada treba verovati u to. Smanjit ću muziku, ba ide vi još malo, znate. Smanjit ću odmah. Gdje nisu previše menjali set, nisam dugo igrao TFT, tako da sad je na meni malo provalim šta je kako ovdje. Sad gledam u solovu listu, Samira Aegis, Samira Set Mecha, Felius Belvet, Kaisa Vin Ramus Cho, Kaisa 3, Lisin Soraka, MF, Zed, Soraka, LeBlanc, Viego, Yumi, Nyla, Draven 3 je posto T2, interesantno. Igrao sam jednom ili dva put sa Rirulovima, da, to je dobra stvar. To mi se sviđa iskreno. Ovako. Da li odeš povremeno u saunu, na masažu radiš hladan tuš? U saunu da. I na masažu ne, i hladan tuš, radim hladan bazen. Uđem u bazen koji je pun ledene vode. I malo iskuliram i presječem se i onda nastavim sa životom. Tako da. Gore od hladnog tuša. Draven run. Nemam nužno bazen kao bure. Pa u tehnički da, kod mene u teretani je kao pećina, kao kameni bazenčić mali, ali da. U suštini da, taj rad. Nije voda, nema bukvalno gleda u vodi, ali je poprično hladna voda. Tako da, kinda kao bure, ali nije bure. Da, još ćemo dobiti ovdje. Draven još jedan, jako interesantno. Dobro. I guess da igramo Edge Lord Talana, šta? Ajmo rolamo. Rolamo do kraja pa ćemo da vidimo šta ćemo dobiti. Ajmo Lux 3 komp i dalje. Da. Oh shit.
Ovo će mi izgubiti jer mi je trebalo previše dugo da izaberem šta hoću, ali nema veze. Igramo Lux 3, imamo Spiro Shojin start, imamo za Eni u frontu, imamo early civile, ovo prodajemo, ovo ostavljamo i mislim da mi je to fajn. Talon je bio okej, okay. Ali aj dobio sam Lux pa ćemo pecavo to. Slamuo sam iteme na Drevena iako ću ga skloniti, nego samo dobijem ovu rundu pa ćemo onda da vidimo šta ćemo dalje. Ajmo ovako u stvari. Kad već nisam levelovo da odem na ekonomiju. Možete teleportati. Ljudi su ljuti. Mislim, nisam ni ja igrao dobro, daleko od toga da sam ja igrao dobro, ali oni su intovali, ja sam intovao, svi smo mi intovali, to je sastavni deo solo queue-a. Tako da nema tu ništa čudno. Mislim, kažem, ja sam igrao loše, da se razumemo, znači ja sam oni level 1, samo sam trebao da back-offujem, da ne jurim. Uroše, kažem, nije voda baš sa ledom, znači hladna je voda, tipa nakon 10 sekundi počneš da trneš polako, ali nije led, ali je hladno. A navikneš se, mislim. Znaš, prva 2-3 puta sam pravio razne zvuki, nije bilo dobro, sad ono, mogu da uđem i da se ne gubim skroz tako, da kuli. Nego je fora što ja uzem posle saune, onda odem pod hladniji tuš, znači ne idem skroz hladan tuš, nego hladniji tuš, malo se ohladim i onda idem na... Šta radim joj ovdje? Civil maskota, nemam. Nemam ništa mi treba, to mi se ne sviđa. To je true stvari. To je good point. Ovo bi trebao tu, ovo mogu stavim na njega, što mi je Gali dobar front. Upravo si je, Veljko, to je bio play. Onda imam jači frontline, a Lux u stvari ima neki item što je cool. Još samo da ovaj spell slinger radi nešto, to je ne spell slinger radi nešto, nego da Lux radi nešto. Ali su mu uniti toliko podijeljeni da je jako teško za Lux da uradi bilo šta ovdje. Dobro. Eni sa healthom, Lux sa AP-om. Mi treba double crit, tako da je Jax crit je nice. Ili Yumi crit. E, Yumi crit je fajn. Mislim, piše AP crit, health crit ovdje, tako da vidjet ćemo. Samo je pitanje koliko je dobro što igram Lux carry, iskreno. Mislim da ako se dobije loot tier carry augment, da samo trebam da uzem supportive augment i da idem na high cost carry-a svejedno. Ali vidit ćemo ovaj game, nema veze. Mislim da je svako okej da naučim. Jer ako ćemo se climbati u TFT, onda moramo kažem dosta tim set. S tim da ne znam kad je update sljedeći koji je vremena se climbati. Da, ili da odem na ono full hyper roll ili šta god. Jer ovdje ću sad vjerovatno raditi nešto između, onda neće biti dovoljno dobro ni za jedno ni za drugo, ali nema veze, ćemo probam. Dosta tome teraj cijel tim loš, nije da postoje neka situacija. Jeste, apsolutno, pa ne. Mislim, Flippy nema... Flamovanje nikad nikom nije pomoglo da dobije game. I da jedan igrač igra loše, ekipa i dalje ako je dobro može da ga iznese. I da dva igrača igra loše, ekipa u solo queue i dalje može da ih iznese. Jer zato uvek kažem, ako si dobar igrač nemaš razloga da flamuješ. Ako si dobar igrač, brate, samo iskuliraj, fokusiraj se i iskoristi to što si dobar igrač da izneseš svoju ekipu i to je to. Tako da tačno prvi doma se ovim Jackson, dakle, vrijeme, svi su snimali se pikuje vidući neko razloga, what? Moguće je bio disabled, nije? Imam Sonu, Underground, Spell Slinger, Heart, izbacim Brawler buff recimo, ili izbacim Brawler buff definitivno. I uradimo to, mislim je to play, da njega prodamo samo. Tako da,
Znači, nema razloga biti ljut. Će biti solo queue. Bilo je Luka bukvalno do sad. Bukvalno sam pre 10 minuta ugasio solo queue. Nije danas ništa, nisu bile dobre partije, pa onda samo ne forsiram gameove. Nema razloga, nema razloga forsirati solo queue kad ne ide, tako da. Danas sam igrao sam 3 game, izgubio sam sva 3 game, bio sam u fazonu fuck it, ono, ne ide, šta da se radi. Igrat ćemo sutra. Nice, sva na difu. Igali su se shielda, holy shit. Ekonomija nije baš idealna. Ali dobro. Treba mi Eni, treba mi Alistar, treba mi Raul. Mislim da sam svino Guinness ugubio 289, jedan ti skorpio 2018, svino je pošto top cijelo vreme, njih ima 78. Pa da ti kažem, samo bitno je da je chill. Ne, Gaconi. Gaconi je napravio pauzu malo dužu od streamovanja. I onda se prehladio, tako da je to kajna se vezalo s pauzom pa ga nema dugo. A tech speed mi nije useless, vero, možda nije na Eni, tipa Titans izove nešto, ne, nije fajn. Još jedan crit mi je okej, okay. To će mi trebati. Sad mi treba AP ili health. I dobio sam armor. No, dobro, nema se. Ćemo raditi ovo. Ako počnem da gubim, prodat ćemo blica, pa ćemo se levelamo na 6 pa ćemo onda da ima šta možemo da bacimo. Mislim, to je nešto što puno igrača ne razume, da biti dobar igrač je mnogo više od biti mehanički dobar. Znači, biti mehanički dobar ne znači da si dobar igrač. Postoji razlog što postoji brda ljudi koji nikad nisu ušli u ekipu jer su toksični, džaba što su dobri. Nemaš ti ništa od toga što si dobar. Osim ako nisi tipa neki dopar. Onda možda budeš toksik jer igraš solo i boostaš i bole te ovo. Iskreno Flippy nemam predstave, ali ne verujem da bi bio. Ne znam zašto bi Jensen bio u voice sektoru u igri koja, mislim ne znam, ko zna. Jore, gde si? Mada ne verujem da je on voice actor. Zvuči mi malo nerealno. Ovo je već trunko više viable. Tehnički mogu da se levelam da ne izgubim. Pa sam ga malo ugasio onda za Lux, jer je one cost, imam 25% šanse da dobijem one cost, ali nema veze. How doing, vi chill? Znam Supernatural, naravno sve sam pogledao, vedeti. Ceo Supernatural sam pogledao. Brate, se trudiš da se spustiš do poda kad radiš squat, meni to baš ne pravi razliku. Trudim se da imam dubinu kad radim squat, da. To je. Mislim, meni je dobro. Sam gledao The Boys, yes. Interesantna serija. Yumi drugi red. Maybe. Sad bi trebao da prestanem da ću izgubiti još što je najgore. Anima skvadovi. Još ovaj nikad dobijem MF. Kuku majko šta će o meni da radi. Možda bi trebao da hogujem MF ako je budem dobio. Sad imam 5% šanse. Dobro, sad chillamo i nadamo se najboljem, nema šta. PSP tapea. Pa tier 2 doduše, možda nije loše. Da li imaš možda neki film ili seriju za preporuku da gledam kad mi je dosadno? Physical 100. Physical 100. Yumi player, a mora malo obi. Ja dobro, ne stavljam iteme na Yumi, tako da tehnički ne igram Yumi. Jel ceo lobby igra anima skladove, what the fuck se događa? Kada je sličio što ja samo što ima Jinx Carry komp.
Semedin, brutalna je, super natural je baš brutalna, brutalna serija. Gle, Yumi što tenka s tih 25 armora koje je dobilo. A Lux, I'm only to be backline, brate, ne, a? Ne vez. A vidim ja, ispamuju anima spadove sad. Mihajlo, gde si? Svi ispamo še anima skvadove. AP ili health mi treba. AP na vankost. I još otvara se pored lika. Sreća pa ovo nije zainteresovan. Yeah, supportive, supportive, low cost augment u 4 cost carrier je the way to go. Pusti sam muziku, pusti sam neku generic muziku. Mislim, pusti sam muziku na koju imam pravo da puštam, tako da. Neću dobiti copyright na YouTube. Mi trenutno bolje da Alistar samo stoji na benchu, ja mislim. Physical stoji, ja, napa, napa. Kogod ti je bio neki open način, možete sam igrati sa put odregovim sa ostalim. Ne, ne, ali opet, pogotovo sad kad imaš 4 rerola na hero augmentu, mislim da ti možeš kaj na sebe malo da usmeriš tamo gde hoćeš. Viš, ovaj lik je uzao Ash supportive, onda će igrati korpove. I dalje mu Ash samo support. Pokupio je Ash, ali mu Ash support. E, jako komitujem na low cost carry-a. To je malo yikes. Sam dobio Samiru. Treba mi Eni, ja nemam Eni jednu. To je Malkice, Malkice unlucky. Nema flipi spoilova. Išao kasi sam tit, igrao sam bukvalno LOL, do sad sam igrao LOL. Ovo je prva partija TFT-a danas, tako da. Malo ću pecem TFT-a i odo da spavam. I Alistar je bolji unit, umjesto popi onda gubim defender buff, to je jedino malo shita, imam je na rel, tako da nemam pojma. Mada nije ni bitno što nagore, baš dobijem batin ovdje. I znaš što je fora, Jovane, danas mi baš nije išao LOL. Igrao sam 3 game, izgubio sam 3 game i bio sam samo fuzon, nema potrebe forsirati. Flippy možda? Ko će ga znati? Rel je trebalo bitno. Rel 2. Pa što ne radi ranked, patch je. Dobit ćemo 3 gold. Yumi ne treba tier 3, šta najgore. Stoji meni jedno. To je to. Ovo je još jedna od dušica, malo bih hajde na gol, ćemo prodati Yumi, I guess. Koji mi je četvrti? Četvrti mi je Tali u ovom kompu. To na levelu 7 tek ubacujem. Ok, Talon će mi prebije Lux, unlucky. Modo dobro. Lux je uradilo još i ok damage, sad je ostaje samo Talon, imamo da možemo gubijem. Ovo Edgelord Talon. To sam ja hteo da igram.
i rekao ajde neću, ali ja sam teo da igram ovaj isti komp, bukvalno. Valorant je ulo listo vremena da bi patch, da. A guess da neću samo fair da idem i to je to. Imam 35 health, verovatno ću morati samo da ga roll downujem u nekom trenutku. Iako imaš premale šanse za... Da li se verovatno account prenosi na Valorant, imaš se skinom ili ne? Nažalost ne. Bilo bi cool, ali nažalost ne. To je malo laki. Vidite desi. Epešta će kitami biti jači. Ne bi trebalo. Koliko ja znam, ne bi trebalo. Posle ovoga ću da rollam down, posle ovoga rollam down. Any dva bi, I guess, bila dobra da se stabilizujem par. TGMF. Znaš što je najjače, ovi likovi kontestuju jedni drugima, MF je toliko bastard, fucking shit. Atomic Heart mislim da neću, iskreno me čudi da ima toliko hajpa za Atomic Heart, moram da vam priznam. Toliko ljudi me je pitalo da ću streamovati tu igru, baš me čudi da ovaj... Da toliko ljudi zna za... Za ovaj Atomic Heart, tako da baš sam se iznenadio iskreno. Mislim, ja sam video izgleda poprilično cool. Ono, nije najjača stvar koju sam ikada video, ali izgleda solidno. Any 2 je big. Ok, sad smo se možda stabilizovali. Da sam prešao Hogwarts inoć, a ne. Nisam prešao, trebam da se levelam. Trebam da se levelam do levela 34 da bi uradio finalni quest, tako da će mi trebati malo više vremena dok nabijem level 34. Znaš sam Any 2? Da li će biti dovoljno, vidjet ćemo sad. E, svi likovi su level 7, ovdje uvidi Lulu tier 3, holy fucking shit. Trade sector, Brawler's Crest, da, ovo da dobijemo batine samo, mislim. Da, okej, okay. Igramo još jedan TFT, ali igramo Strongest Board i igramo level 7. Ovo mi se ne sviđa. Na streamu 180 ljudi je stream po dvoru, nije loše to. Nije to loše ni malo. Sad mi sam fire faktički ne treba, Jana, nije loše sam. Ne znam, izgleda okej igra iskreno, ali... Evo. Nova sezona TFT-a trebala bi još malo za nedelju, dvije što najveće. Trebalo bi još malo nova sezona TFT-a dođe. Zato i gledam da ne gradem TFT ovaj, previše sad, ali svako mi se malo igrao, tako da sam ušao za onaj da gupanim ipak. Bukvalno samo roll down, evo. Nijem da mogu da izvučem bar još jednu... Pogledaj ovo! Ja ne mogu da verujem, vrate. A ne, prodat ću sve što najgore, ali... Sam izneverovao, vrate. Dobio sam ladno 5 one costova, 25% šanse i nijedan od tih 5 nije lux. A smo samo rip. Kakav unluck! Ok, idemo na Strongest Board level 7, vidim na što će to da liči. Mislim je to play za večeras. Strongest board level 7, da vidimo našto to liči. Ne može ovako, mi se ne sviđa uopšte. Možda se giga slabo cijel game. A ne volim da igram na to da flipujem i da mi RNG kaže da li dobijem ili ne. To je loša priča. Alexa, mora malo. Mislim, odigram, čak možda još jedan TFT i odo da se komiram. Možda mi to plan, vidjet ćemo. Ali, nemam pojma.
Šuršo Trip. Šuršati su jako fan. Gemstone i malo ih je. Čuvam za nove skinove, brate. Kad izađu ovi Ashenite, njih kupujem na release-u. Mislim, imaju još dobrih skinova, ali ovi Ashenite-ovi su mi jako simpatični. Ugasili su rank zbog patcha na istu. Vesti dalje radi, ali vjerovatno neće giga dugo da radi, tako da... Koliko spavam dnevno, nedovoljno, brate moj. Nedovoljno. Nažalost. Nažalost, nedovoljno. I što je najgore, ne vidim će to u skorije vreme se popravi. Dobar je Volibear skin, dobar je. Volibear je baš dobar skin. A sad da igramo malo drugačije TFT. Znači, totalno drugim stilom da igram TFT. Buff 4 admina. Admine su baš buffovali nekoliko puta za redom, što je najveće, zar ne? Admin je malo pa dobio neki buff, to sam izvalio. Pa ćemo da vidimo. Trebam da vidim, kažem, sutra prekostra šta ću da radim sa igrama, koju igru prvo klajmam. Is the Giants Ball tuvek dobar slam za front? Avus, mogu bi da promenim scenu. Sad će se upaliti scena. Malo baguje kad svičam iz nekog razloga. Dalje mi nije jasno što. Znaš, sam neku crnu čokoladu, ne znam koliko vidite. Fazon Giga Chip. Cijela ova, cijela jedna čokolada, nije pola sigurno, košta 160 dinara. Što je ništa. Me zanima da li išta valja. Ne, ko čokolada za kuvanje. Bukvalno. Dobro je u stvari. Tije dva blicu, sa Giants Beltom. Ovo neće da umre u ligi. Obično prodam unita koji ima item na sebi, ali je blic sa Giants Beltom, samo je toki value, da je to to, bukvalno. Gledam. Ajao. Pa ja mogu da biram šta radim ovdje, zar ne? Možemo da igramo maskote s Yumi. Možemo da igramo underground sa Vi. Mislim, mi se više sviđa Underland, iskreno. Pogotovo što imam blica. What the fuck, Superstar Guardian, Yumi carry, neću to da igram. Onda igram ovako. Onda se levelamo, izbacujemo to i to, ubacujemo to i to. I to. To je angle za sad. Yumi ne igramo, čak ni Underground nećemo igrati. Neka besmrtni blitz, samo play, sve je lagano. Nemam damage ovom sad, ali it's okay.
Trebao sam Lee Sina da mrdem na drugu stranu. Ovo, veliki ima Thrill of the Hunt, što najgore dobijem. Da, ne, on mene sporo ubije, ali njega ne ubijem uopšte, tako da mislim da ubijem. Ali it's okay. Ne želim da kupim ovu vein. Istovremeno kind of želim da kupim ovu vein. Ne, ne, hoće sam mir, hoće sam mir, hoće sam mir, hoće sam mir, hoće sam mir. Hoće sam mir odigram. Samo garantujem trunku da ne hvati prvi agro, ovo je dobro. Mrdnem ga iza blica, sad oni svi biju blica i onda Lee možda živi. Ako Lee živi, onda može duže da shielduje i onda može više damage da radi, tako da ovo je mnogo bolje ovako. Duelist Heart, interesantno, dobro. Nice, 10 golda. Dobro, ti si mi malo jači brawler. Nju moram dostavim. Ostavit ću ova dva, imam dva laser korpsa. Mad. Sam je Jax dobio batine. Mada li živar? Mislim, nema razlike od. Ovelik je rushovo level 5 kako bi održao streak. A dosta agresivni igri ljudi, interesant. I ostane za Shurcha, čak mogu Sivir da ubacim. Realno mogu Sivir da ubacim. Čemu divu. Imamo AP, tako da AP i AD. To je to. Neću stvari igrati 4 brawlera, samo sam ih obacio sad malo. Ćemo da imam. Nađem Sivir, dam joj Gunblade, onda ubacim Sivir Senu i onda imam shortshote. E to je decent. Pesme Gigabanger, neću, ne igram Senu, ne igram, mislim da ne igram čak ni Senu 2, što je najgore. Tuša, ono mi je placeholder do Aphelios, ali imam toliko drugih unita koje ću držati da mi se nema razloga trošim gold na nju. Sve moram baš da budem pažljiv kako trošim pare. Mada, igrat ću je dosta dugo, kupit ću je pa nek stoji. Mislim, Sivir mi je holder, cijenim. Za jedno, a Sena za drugo, tako da što nemam ni jednu Sivir, možda nije loše. Jezda, ne obacujemo ništa od ovoga. Prodat ćemo Renektona. Ovako. Sviđa mi se ideja da mi u stvari item bude na nekom ko stoji u backline-u. Jer ima double skill, tako da bi trebalo da bude ok svako.
Da, ovo je bolje. Da li si ispriti koga od svega si završio? Ja mislim da mislim, fenomenalna igrica, nema šta. Ako voliš Harry Potter franšizu, mislim da je pun pogodak. Ja i dalje imam još malo da igram, ali... ništa dobro. Da, večera sam u fazonu malo da iskuliram, odigram TFT-a, pošto svako sutra treba rešiti gym, treba imati neki sastanak prije IBL-a i ova nedelja mi je giga naporna, tako da sam u fazonu večeras lagano. Malo pecem TFT-a, tamo malo se ispečam s vama i iskuliram. Legacy ću najverovatnije igrati sutra prekostra, mada vidjet ćemo, opet i Forest 2 izlazi, tako da stvarno nemam pojma što ću raditi. Pitanje. Crit. Crit attack speed mi je fine. Hvala igrice, još jedan attack speed bi bio super. A dobro, realno da sam to dobio, onda bi stvarno se zabrinuo za sebe i za koliko je rigovano sve. To ti je taj RNG sudija. Nekada je prelepo, a nekada je troll. Ne znam, mi su uračunao bonus. Ja sam na 39, doduše, malo mi je flip ovdje ako prodam Riven. Najgezat ću. Mislim da li s Klarom je, jesam. Samo je ne vidite više na streamu jer ona spava u normalno vrijeme, a ja streamujem cijelu noć, tako da ona je legla spava pre nekih 2,5 sata otprilike. E sad da bude, da pobedim ovo, da se isplati što sam prodao Riven, to bi bilo super. Iskreno sam uzbuđen da počnem da grindam ostale igre za rank, moram da vam priznam. Iskreno sam jako uzbuđen da počnem da grindam ostale igre za rank. Odlično, dobijemo. Na što je najjače, veliko, Far Cry u stvari nisam toliko igrao, fun fact. Far Cry u stvari uopšte nisam igrao toliko. Ajmo da vidimo. Jax mi je useless, ali ajmo da ćemo dobiti nešto što mi treba. Vaj. To je najbolje što ću dobiti da ne gridam. Znači, ovo je najbolje što ću dobiti da ne gridam. Tako da samo ću uzeti ovo i neću da gridam i to je to. Onda ćemo se levelati, ubacit ćemo jedan korps. I to je to. Ne, iskreno sam jako uzbuđen za grind ostalih igara. Grindovaću i TFT. Grindovaću i TFT, grindovaću Counter, grindovaću Apex, grindovaću Valorant, tako da, baš sam, iskreno sam jako uzbuđen. Samo da mi prođe još ovih 6 dana kasta, jer sad je baš napeto sa vremenom, jer kažem, sad sljedećih 5 dana kastujem za redom, svaki dan, bez prestanka. Apex je banger, da, bit će giga nice. Ne znam, vic pročito sam nebeni, sve pratim, igraću i Apex, da. Znači, hoću u Apex, dođem u Master. Što će biti malo teško, jer mislim se sad sezona resetovala, tako da to ako ne krenem za tipa dan dva, mislim da čekam sljedeću sezonu. Na raka, znaš što je problem s narakom, sudija, što ima problema sa kineskim farmerima, brad. Uliću ti Kinezi koji imaju 750 laga, ne možda ih udariš i samo te šoteju. Ja ovo gubim, Kajsa, malo prejaka. Navukujem, idemo na 7. level. Apex je mnogo lepa igra, je. Samo treba se navikne malo na igru, to je fora. Treba će mi malo vremena. Mislim, sad da ću spajati, što kaže Veljko, da ću spajati Counter Valorant i to... vidjet ćemo, ne znam. Bukvalno ne znam. Trebam da smislim koncept čitavog serijala, znaš. Da li će biti jedna igra full fokus na to, ili će biti malo po malo po malo. Apex je predobra igra, mislim, ja sam igrao davno. I znam da bi mi sigurno trebalo jedno 10 dana se vratimo u neku decent formu. Tako da prvih ono 5, 6, 7, 8, 9, 10 dana streama će biti da sam malo loši.
ali mislim da jednom kada se vratim u fazon Apexa da će biti jako kvalitetni streamovi, mislim će biti baš dobri streamovi za gledanje. Pogotovo ću igrati sa ekipom, igrat ću sa full primidom, idemo do mastera. Samira, ali sa pogrešnim itemom. Sutra Sons of Forest, ne znam. Nemam ekipu za Sons of Forest, što je malo unlucky. Muzika puca. Minecraft ne je ovako. Neću o Minecraft da diram. Ali hoću da grindam competitive, kažem. U LoL-u sam pikovao master, realno, na što je fora? U LoL-u bi se klajmovao i do Grand Mastera i Challengera, ali problem je što su ljudi toliko, ono, neprijatni za igru na tom ilovu da je to nehumano. Tako da, iskreno bi rađe skipovao da moram da igram s tim ljudima. Jer vidite, čim uđemo u master, već ljudi imaju nenormalan ego. Ko da su, brate, leci igrači? A meni se ne da, ako ja igram, ono, ok, i dalje igram for fun. Ok, ušao sam u master, ali dalje igram for fun. Dođemo i to je to. Predator, kalaku noć, vidimo se sutra. Iskreno mislim baš da je super igra, šef, zabavite, gledam. Uroše, bit će sigurno Apexa, sigurno će biti Apexa. Apex je brutalna igra, baš je dobra igra. Samo kažem, malo da se vratim na vibe, igraću Pathfindera najvjerovatnije. Volim Pathfindera, mnogo da igram, ali vidjet ćemo još. Ako bude trebalo nešto drugo za ekipu, igraću nešto drugo. I idemo na climb. A Renekton bije Samiru pozadi. Pa. Veljko, brat moj. Realno što ako crtam u Paintu, brate. Kad sam crtao Slaviju u Paintu, najveći hit. Octin isto fan, je true. Robot što se lepi, da, što ima kuku. Jacksa ne diramo. Nemam pola unita koji mi trebaju, to je malo laki, ali većinu mi trebaju high costovi, tako da. Tako da, vjerovatno će biti split, jedna igra, pa druga igra, pa treća igra. Hteo sam da Slavija u Pintu najjača bila, bukvalno. Hteo sam prvo da završim Hogwarts Legacy, samo trebam da vidim koliko će mi trebati vremena, jer se plaši će mi trebati malo previše vremena grinda, čistog, za finalni quest. Ali dobro, vidit ćemo. Jer kažem, hoću kontent koji radim da bude kvalitetan kontent. A mislim da ako samo grindam, da to nužno nije kvalitetan kontent ako nije sa namjerom. Pro Stony Tennis igrače. Tada ja igram Stony Tennis u VR-u ponekad, znaš koji sam doca, brad. Lagani Heso i ja. Smo dobili batine, 44 health, ali nema veze. Ok, smo s ekonomijom sad, tako da... Sad ćemo rešimo ovo i onda se levelamo i onda izvučemo nekako Samiru i Zeka i Eka i Aphelios-a i to je to. Ja verujem. Ne znam kako, ali verujem. Dođi mi Redemption da bacim na Blitza bukvom. Level ne sad. Sad je PvE runda. A misliš za next shop? Koliko je to min-max, brate, u pravu si. To je actually giga min-max, brate. Nije, to je good point. U video. E, dobro, dobio sam ovaj EMR, to mi je trebalo, to mi je bilo big. Ok. On je big. Dobijem dve seđu. Dobro. Ovako, šta je taj komp, znači. To je true. Da, Gotiš Airsoft, da si nekad bio višao. Nisam bio nikad, ali išao bi definitivno na Airsoft. Definitivno bi išao na Airsoft, što ne. Aleksa je prošao kroz patch note, a ja znam mogu ako ću gasiti stream. Ma ne igram laser komp uopšte, svaki. To je top.
To je u stvari sve što mi je trebalo ovdje da mogu da roll down ako čovjek. I onda mi se samo nikad ne prokuje. Slažem se, dosta jak augment. Evo Samira, do your thing. Ne, Galio 3 besmrtan, I guess. O, Galio 3 smrtan. Šta? Mislim da dobijem batine. Jep, dobijem batine. Imam baš malo healtha. Možemo samo da roll downamo do kraja. Dobro. Ništa što mi treba. Sad ćemo Feliosa bar da nađemo na ringišpilu. Se odatle vraćamo. Lepa ti je soba, lik. Hvala ti puno, vrati. Hvala ti puno. Napravili smo lepu scenicu za streamovanje. Što kad ugasimo svetlo, vrati. Ja, gledam. Ako boje blješte. Kaisa nerfovana. Dobro, dovoljno nerfovana. Nice. Dobro, sad mislim, faktički trebaju ova tri heroja. I neki Aphelios i posle Urgot na kraju, to je da. Je li javno da nema Aphelios ovdje, wow. Pa ništa, Samira, bukvalno Samira još jedna da bi dobio Samiru 2 što pre. A tech speed može i vam. Master u TFT, oči. Uzeo sam Samiru samo da budem Samiru bliže. Tako da, ako nađemo još jednu, bit će banger. Tehnički mogu da izgubim još jednu prvo što budem izbačan, tako da. Što ako dobijem neki free refresh, jao mi. Znaš sam, jako sam verovao u ovo, jedno dobijem Zeka kad mi, dobro, nema vese. Iskreno samo ću da iskoristi bomo za još rolova. Probao sam. Pariče, ja se pitam, kad budemo rešili sve, ništa nismo rešili. I dalje ništa, mislim, kaj da smo rešili? Nije da nismo rešili, nešto smo rešili. Želim tu jednu Samiru, iskreno. Čak i Alistar 2 je šta god, iskreno, ali... Jedna Samira bi bila prelepa. Dobro, Sivi rešava Talona, nice. Pa ja malo dobijam batine, Zek je najjači tank u igrici. Ma da, Ace Execute sad ne radi jer Oxford counteruje Ace, sve je cool. Sad dobijamo i dalje, tako da to je fajn. I nismo zadnji, haha! Ok, najs, sad mogu da ne rolam do posla Vralion Duma. Savršeno. To je sve što mi trebalo. Sad smo dosta jači. Trebalo nam je puno vremena da dođemo do ovdje, ali ćemo da vidimo ovaj... Ćemo da vidimo da li je ovo dovoljno. Sad sam dosta jači sa Samirom. I Eko mora da budu u sredini da bi dao Chalice levo-desno.
Interesantno. Bonus damage na Sivir, dobro. Sedgeu ult, insane. Ali i njegova Sedgeu ult insane, i moja Sedgeu ult insane. Zek je heroj. Nice. I onda se on odlučio za lower cost carry-a, ja imam higher cost carry-a, therefore I win. Banger. Dobro, jedan eko bi bio nice. Još dva eka bi bila nice. I Aphelios bi bio banger. I dalje je bilo previše close, ako mene pitate, protiv ovog lika. Nekako sve misli sam ubedljivije trebao da pobedim, ali... baš je lepo, lepi balansiran ovaj augment. On ima CC immunity i bonus od XPD, ima infinite rollove, mislim je to fair. Viš moja Sedge ulti, na primjer, ne radi ništa. Toliko jak njegov augment. Samo diskopam negde. Aphelios-a i to je to. Če biti još TFT-a, vidit ćemo, možete, možda. Mislim, Sedgeu 3 je jako insane damage, jako insane stun, tako da... Ako nekako dođemo do Sedgeu 3, lagani smo. Aphelios bi bio nice. Ali... Sedgeu 3 bi bila fun. Mislim, nju dobijem više nego bilo šta za sad, tako da. Ćemo ostati na tome. Mada, teško ću dobiti svi igraju Sedgeu. Pesmu moram preskočiti, brate, ova pesma je užasna. To ja so feedim i Samiru da bije brže. Do duše, u stvari on će me iznabada ovde, ne, šali se. Da, Naila duelist sa ovima slepa ko luda. Mislim, dalje je mrtva, ali... Ali ono, slepa. Ne, ona dva, Urbo dva, Jana dva. Jani dva. Pa dobro. Infinity, ne znam, po ovoj solovej listi ne bil da se Infinity ne samiri. Ali ko će ga znati? Koji sam rank? Možda ne znam što je najveće. Znaš da legit ne znam, reci. Nisam tipa Platinum 4, tako nešto. Nope. Ovi su itemi na Samiri koje sam stavio. Evo ga ovi s Urgotom 2, Janom 2. Što mi stavio Fiddle u frontlane? Dobro. Interesting. Samo da ubijem Viega, mislim da bi trebalo da sam... Možda nisam lagan, u stvari Urgot je samo preak za me. Da, mislim da je ovo gubim, ne? Ne sam... Ne, ne, šale sam se. Dobro, Samira je baš lep unit i balansiran i super je sve, no? Aphelios, ali sa Varmongom.
Jači mi je Šuršo, to je sigurno, ali... Ne, iskreno neću. Ću dva carry itema na njemu, bolno. Mogu sam neku da dam detke po stvari. Ne mogu sam neku detke da dam. Sve nema smisla da imam dva last whisper. Pogotovo ako ne dobijem Aphelio, sam da sam ga malo ugasio. 36. Imam for još jednu rundu da izgubim. I nećemo ništa da radimo, samo ćemo pustiti ovako. Ako neko dođemo do Mutant Zeka bez da izgubimo rundu, možemo da dobijemo game. Jer mogu se levelam i onda da rola molim za Urgota Fiddla ili Aphelios. Ali tehnički mogu da rola danom za Sedgeu 3. E, imam golden ticket i nije ni to nemoguće da se dogodi. Ovo je lik igra isto što i ja. Okay. Dobro, duši igra seta. Meka seta sa Samirom, tako da ovaj lik će isto biti naporan da se ubije. Treba proći kroz seta u stvari. Da, moja Samira više prolazi s ultom ove side mete nego... Kako bije, vrate mi ili ovaj set house. Ali sreća pa ga ace counteruje. Za malo. Dobar, 12 health. Samira. Treba da ubacim nešto. Bar da ne izumim kao level 7 ako ništa. I ovaj lik ima Samiru 2. Naj, što si imamo Samiru 2, vred? Banger shit. Ne vez, evo Ramus je dive ovo Jinx da mi prokuje. Brate mili, svi igramo Samiru odjednom, ne znam šta se dogodilo ono. Samo što velik ne igra Samiru carry baš, ali ono... Aj ja, ode ja. Rip. Ćemo da ima koje smo, ovi nisam završili još. A ovi će izgubi premalo health, jedan unit je osta. Kako ispadne ovo što? 4, auuu. Kuku majko, svi smo googlali istu stvar. A izgleda da je to bio slučaj, ljudi moji. Izgleda da je to bio slučaj. Danas, ne idealan dan za gaming, ljudi moji. Danas samo nije bio taj dan. I to je jedan laki. Ali šta se radi, ljudi moji? Ne može svaki dan da bude dan da se pobeđuje. Nekad mora i da se gubi. Ne valja. Šta da se radi? Znaš što je fora? Ako patch budem radio, bolje da napravim klip. Jer sad niko, mislim, malo će ko da vidi u 2 ujutru. Tako da ako patch radim, agest ima smisla da uzem i da napravim klip za patch. Što tehnički mogu da uradim sad, pa mogu samo da ga izbacim sutra, za ne? A možemo to da uradimo, šta? Mada ja mislim da ja nemam... Da sam onda imam da uvotim jedan monitor. Sad ću snimim klip. Ček, snimim klip na brzak. Sad ćemo ovako gledati. Dodamo... Display capture. To je prva stvar. Sada vidite kako se pravi klipić. Uradimo to. Malko ga... Još iskatujemo recimo ovako. I onda dodamo na video capture kameru. Smanjimo se tu. I snimimo patch note. I onda sutra uvijek izbacim ovaj klip. I dobijem milion pregleda. I stonks. A vi ste tu dok snimam klip. Realno. Nakon nisam snimio Harry Pottera, vrlo nešto snimim. Tako da to je okej. Okay. Ako hoćete mogu klip da ubacim, da iskucate nešto ovdje u chatu. I onda ja to iskucam i onda se vide vaše poruke.
To realno mogu da ovaj to realno mogu da uradim ako hoćete. Ajmo. Idemo na snimanje klipa u 2.20. Dobar dan i dobrodošli vas u još jednom klipu i također, pošto je klip snimam dok streamujem, veliki pozdrav za sve ove ljude ovde koji mi bleje na streamu dok snimam klip. Yeah, banger stuff, banger stuff. Šta radimo danas? Danas gledamo šta se događa u novom patchu, dok se ljudi ovde ispozdravljaju. Patch 13.4. 13.4 patch, tako dajmo da imamo šta se ovde događa, šta se ovde radi. Šta su buffovali, nerfovali i šta valja? Mumu, Anivia, Azir, Elise, Jarvan, mislim, imaju, aha, okej, okay, znači oni imaju ovdje i zašto su buffovali, zašto su nerfovali. Jako, jako interesantno. Novi skinovi također, Astronaut, Kenan, what the fuck, ovo nisam vidio uopšte što znači. Ovo je bukvalno interesantan patch od terijera, čito ovo nisam vidio. Astronaut, Singed, okej. Okay. Ajmo da ima što radi. Smanjit ćemo ovo. Ari kaže, base health ide gore, armor ide gore, cooldown na R ide dole. Solidne promjene, ali vjerovatno nedovoljne. Alistar je bio... What the fuck? Lost out. Šta? Oni su buffovali Alistara. Ovo je Into Driota. Ja mislim da ovo ne bi smelo... Mislim da će Alistar da bude broken. Ja mislim da će Alistar legit biti broken. Alistar je trenutno mnogo jak. Tako da buffuju ga. Mislim da može da bude solidan i u solo lane-u. Tako da nisam siguran šta se tu izdogađalo, ali ovo je ne toliko dobro. Ugasit ćemo samo klijent, pošto smo tu. Dobro. Alistar potencijalno, pazite na ovo, možda bude busted. Mumu kaže, health growth dole, armor growth, growth vam je koliko statova dobijete po levelu. Tako da Mumu je po levelu dobio 100 healtha, sad će dobijeti 24 healtha. Tako da imat ćete malo manje healtha na levelu 18. Double despair, damage per tick će ići dole. Nerfuje Mumu, a mislim da je Mumu generalno fine, ali nije toliko baste, tako da ovo je iskreno šta god. Na Anivia bi trebali da buffuju i oni je nerfuju. I don't know why, iskreno, solidno je, ali mislim da nema razloga da je nerfuju, tako da, ko da si igra Anivia. Annie moraju da nerfuju, naravno Annie je dosta jaka, nerfuju base health što je jako bitno. Mislim da najbolji nerf za Annie bi bio da je nerfuju range basic attacka. Mislim da bi automatski bila malo više balansirana, tipa minus 50 da ju skinu range-a. Ali mimo toga, nerfuju base na shieldu, znači da vam treba mnogo više AP da bi bili value od toga i Tiber's cooldown će da ode gore što je normalno. Passive bonus attack speed increase... 54-45. Simpatično. Ovo nije loše u late game-u. Solidna buff za Aphelios-a. Može čak i da se vrati nazad u metu, ko će ga znati. Ne znam kakav je Aphelios-a na Warrior. To možda treba probati u solo queue. Azir kaže mana adjusted, W surge time increased i time increase, damage increase. Znači dobio je manje mane, više mana growth-a. Recharge time je otišao na gore u early game-u i je otišlo... Gore sa scale-om i base. Svako ne koristiš E za magic damage, tako da to je fajn, ali ulti otišao gore. Holy fucking shit. Zašto? Jako interesantno. Znači, nerfovali su ga trunku u early game-u i dali su mu 15% AP scale-a i... Fazon 125 bonus damage na ultu. Zašto bi to ikad ura? Azir će da šota s ultom u late game-u. Njegov ulti će da radi 1000 damage. Čogat, armor growth, ali premali armor growth je bitno. Q mana cost ide dole, magic damage ide gore, jako simpatično. I feral scream mana cost ide dole i to će biti od levela 2. Ja obožavam Čogat, Čogat je jedan od omiljenih top lanera, tako da sam srećan što dobija buffove. Ovo su simpatični buffovi, mislim ako ništa to znači da ako ne idete na tiri na Fimbulwinter da ćete dalje imati dovoljno mane da spamujete. Tako da solidni buffovi, čoga tu možda ode neki Frozen Heart ili nešto slično. Elise mora da dobije nerf, Q base damage decrease dobija nerf, Spider base damage increase, to je pardon decreased, izvinjam se. Da, nerfuju je damage na Q, radi previše, Spiderlings je rade manje damage-a, da li će ovo biti dovoljno, verovatno ne. Mislim će Elise dalje biti jedan od najdominantnijih junglera. Jarvan je dobio nerfove, interesantno, jako je malo bio meta i već su ga nerfovali. Dali su mu bonus AD scaling umjesto, da, od 80 do 70, a dobro, nije strašno.
I dalje, Decent Jacksa moraju da ubiju. Dodging the attacks now increase the entire damage of the spell, no longer just base damage. Ok. Full up your Jacks, anyone? Da, nerfovali su mu markice, nerfovali su mu skill, ali su nabustovali koliko damage radi kada dođeš basic-e, što je jako interesantno. Ovo su nerfovali u earlier. Jax mora dobiti nerf, tako da Jax će biti balansiran. Malphite, oh my god, Malphite, ima šta radi. Omiljene promjene za Malphite-a. Cooldown ide dole na Thunderclap u early game-u. U stvari u cijelom, 2 sekunde flat su mu redusovali, ne? 2 sekunde, nice. Buffovali su mu armor scale na W i buffovali su mu armor scale na cone. Ovo je samo flat out buff za Malphite-a. Mislim, generalno ovo je spell koji rijetko kad maksate, tako da ćete najviše da primetite ovo, ali mislim da ono što ću ja najviše da primetim je ovo. Još 5% armor scale-a, znači da u stvari dobijete mnogo više damage-a, pogotovo kad imate neki Iceborne Sheen build u late game-u sa 700-800 armora, ovo ćete kako se osjeti. 5% na 700-800 nije loše uopšte. Decent, ok, mislim da Malphite neće biti najbolji top laner ikada, ali decent. Malko i mora da popije ozbiljne nerfove, to će se dogoditi, magic damage ide dole. I to su nerfovali... What? Ok, wait. Q damage increase. Oni buffuju Maokaja. Čekaj, šta je njima objašnjenje? Buffuju mu Q, nerfuju mu E. Ok. You know what? We take it. Ovo je ok. Nerfuju mu E, 4 sekunde cooldown je ogromno. Ogromno. To je fajn. I nerfuju mu damage koji, da, smanjuju mu base damage i smanjuju mu AP scaling. Empowered Sapling će da radi 0.9.1 plus 1 per 100 plus 4 per 100. Ok, dobro, nerfovali su mu E, buffovali su mu Q. To je trade za koji sam ja ok. Pošto ne volim Maokaja pretjerano, mislim da je ovo balansirano, znači da Maokaj ne može toliko da šota ljude da ne bude tu. Na, opet će mu, dobit će malo tog damage-a koji je izgubio ovo EUQ. Tako da, ovo je decent, ovo je način na koji bi volio da buffuje i nerfuje heroje. Znači, ako mu nešto uzmeš, nešto mu daš. A ne samo nešto mu uzmeš i kao, unlucky, snađi se. Tako da, tam za period za malke i promjene. Base armor gore za Orianu, mana cost decrease na dissonance. Orianu ima dosta problema s manom, tako da ovo je fajn, ništa specijalno. Riven, what? Runic Blade, damage is now applied to towers. I ovo je nebitno skroz, ovo je bukvalno samo kad imate stakove na Riven, vidjet ćete ispod da imate stakove, da imate bonus basic attack. Simpatično. Samira passive, early movement speed reduced, real lifestyle and frequency reduced, nerfuju mi Samiru, ne znam nija zašto, ali vidi Sena dole. Dobro, nerfuju mi Samiru, smanjuju, ovo nije strašno. Uopšte, jer ako imate BT i Shield Bow na konju, ste bolova suvo za 16% efektivnosti. Ona je u stvari dobila je buff u late-u. Tako da na levelu 16 tehnički Samira je trunku brža nego što je bila. Ali dobro, nema veze. Sve u svemu nebitni toliko nerfovi. Ja vidimo što je dobila Sena, to me giga zanima. Kaže ovako, attack ratio... Attack speed plus 100%, bonus attack speed je increased. R, damage, kaže, ide gore na levelu 2, ide gore na levelu 3, ima 15% bolji bonus AD scaling i također cooldown ide dole za 20 sekundi. Holy shit, ovo je insane. Razlog zašto je ovo jako dobar buff za Senu je zato što konstantno možete da ultate druge lane-ove da bi dobili killove i asistove. Tako da 20 sekundi uopšte nije mala stvar. Pogotovo što ćete u buildu imati neki cooldown reduction i moći ćete da ovo smanjite još malo. Huge, Sena cenim da je, mislim, ja mislim da je Sena već jaka, tako da ne znam što je buffuju, ali realno igram Senu pa me bolo ovo. Trash, ajmo da ima. Magic damage ide gore i scale. Cooldown ide dole. Interes, uuu. Čekaj.
Cooldown hooka ide na 9 sekundi sa 11. I ako pogodite hook, cooldown se smanjuje za 3 sekunde, što znači da sa full ability haste-om vi tehnički, mislim da sada trebaš bukvalno perma, može da perma hookuje nekog. S ovom promenom mnogo ranije ćete moći nekog da hook lokujete. Znači ako bacite hook u late game-u, imate sekundu i po da ga držite i onda možete ga hookate opet. Tako da ako protivnik ima nula tenacity, ja mislim da trebaš sad u late game-u možda perma hooka nekog. Ovo će biti jako interesantno se testira, ali mislim da su ga preterali ovdje. Mislim da ovo ne smiju da radi. Ovo ovdje promjena mi je sumnjiva previše. Jer mislim da skloniti 2 sekunde flat sa hookom je baš previše. Lampa, cooldown gore, bi shield strength, nebitno je, niko ne baca ovo za shield, ovo je više za pullout. Flame magic damage ide gore. Ovo je šta god iskreno, mislim na levelu 2, levelu 3, tek na levelu 3 viš razliku 10 damage, to nije previše. Najveća promjena trešo je ovo, ovo je nešto što želim da testiram. Jer ako imate neki ability haste stack build, ja mislim da legit trash može da perma hooka nekog. Znači recimo ako biješ, ako uzmeš nekog nebito tank koji nemate nasti iz nekog razloga, ti ga permanentno držiš u hooku. Moće biti jako fun. Trash igrači, probajte, pa mi recite. Udir kaže, Hellground increase, space armor decrease, con hit damage decrease, holy fucking shit, ubili su Udira i nakon ga više niko ne igra u solo queue, bar neko od mene. Hellground kaže, dole base armor ide dole, Q bonus damage on hit također ide dole i smanjuje mu scale. Dobro, ne znam što rade ovo, ali ajde. Veger je dobio range. Ha, interesantno, range na Q i range na W. Dobro, 100 range na Q nije malo. Ali ovaj range za W mi je premalo. 50 je premalo, 100 je baš nice buff. Tako da ko zna, Vjegar se možda vraća. Viego kaže da passive damage from Q can critically strike. Ovo je busted, ako idete na crit Viega. I Heartbreaker je vjerojatno dobio buff, pošto su ta sad u tom fazonu 5%, pre bonus 100 targets, mislim health, ovo ostalo, flat je ostalo isto. Viego će biti mnogo jači sad. Viego generalno heroj koji ne smiju da ga buffuju, zašto je busted heroj. Kit Viega je broken. Tako da, Kraken Viego, mislim se vraća Kraken Essence River, neka ludnica skrito. Demonic Embrace kaže, damage je capovan u džungli, što je fajn. Doran Shield, Base Regen. Ovo mi nikad neće biti jasno. Znači, zašto nerfujete sa 6 na 4? Nerfujete sa 6 na 5? Nije mi jasno zašto, znači, Riot kad nerfuje neke stvari, umjesto da nerfuju malo, i da sačekaju patch i da vidite šta radi, šta ne radi, oni su u fazonu, ne, ajmo da ubijemo item. Najbolje je da te ne healuje, da te damage-uje svakih 5 sekundi item. Oni su skinuli sa 6 na 4. Ovo se 300% ne slažem s ovim. Ne buildam nikad onoče ili ne slažem s ovim. Mislim da je 5 fajn. 5 pusti 2 nedelje, vidi kako radi, ako i dalje broken, nerf ga za još 1. A ovo će da puste, niko neće kupuje više ovaj item jer je sad shit. I onda će da ga buffuju. I stavit će ga. Sljedeći patch, ovo ide na 5. Samo ćemo imati jedan patch gdje nema Doran Shield. Support, Base health regen ide gore. Znači buffuju, bukvalno samo žele da buffuju tank supportove, jako interesantno. Da, gle ovo. Nerf za Senu, nerf za Svejna, nerf za Ash. Da, nerfuju mana regen i nerfuju recharge time, ali zato buffuju health regen za mili supportove, prelepo. Rune kaže... magical, footwear... Dobro, ovo je u stvari true. Odeš na boots pa prodaš da dobiješ gold, tako da samo će biti malo lošije. Treasure Hunt nerfuju, pošto je toliko broken, sa 70-20 na 50-20, ok. Jungle, da ima što rade da je bitno ovdje. Leash range ide malo up, nije toliko bitno. Gromp base health ide malkice, boga mi 150 dole, to je nice. Malo veći heal, clear speed, jungle opinion damage, mislim da ide malkice down. Kill XP, pairing down early leads on Sokis, dobro. Aha, znači, dobro, malkice će manje biti snowball u džungli koliko sam ja video.
To je fajn. Aram me stvarno ne zanima, Clash mi je šta god, Refund Token i Competitive, Mythic Shop Rotation. Ovo me u stvari zanima. Znači, Dragomancer, Volibear, Ari i Mythic Chrome Alisin izlaze, Mythic Chrome Project Ash dolazi, Kaven Zaira i Kedja od Kaisa. Dobro, cool, cool, cool. Ovo su bug fixovi da vidimo nove skinove. Iskreno me giga zanima na što ovo liče. Ovo možemo da ih vidimo i ovdje što znači. Haha, gle Ivana! Ja ne mogu da verujem, brate, ovi skinovi su samo banger. Ok, Astronaut Cannon, Astronaut Fizz, Astronaut Cannon izgleda giga freaking cool. Znači, giga freaking cool. Astronaut Even izgleda zbunjujuće as fuck. Ne znam šta se događa. Astronaut Singed izgleda kao giga troll, ali Singed je generalno giga troll. Astronaut Zerat izgleda, bastard as fuck, mnogo lepo izgleda skin. Ovo mi je možda najbolji skin. Astronaut Fizz in game, dobro, solidno. Ali Ivan je samo tebra, samo je glup heroj, samo izgleda wonky as fuck i ne može da izgleda brutalno, ali istovremeno je dobar. Sviđa što su mu drugačije oči na svakoj kromi, to podržam. Cannon izgleda baš lepo, je baš clean skin. Obsidian Chrome je baš clean. Astronaut Singed. Ima lepe kromice, ovo mi se sviđa ovdje. I Zerat Astronaut, what the f... Ja se nadam da nije ovakav u game, ovo je vjerojatno kad se rasklopi malo, pošto nešto tamo je s naramenicama ovdje. Izgleda baš čudno ovom ovdje. Neko mi je rekao, pročitam competitive. Gdje je competitive? Aha, bravo, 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 okej. Kaže, LP wins and loss amounts when you are visible, rank proxy match, MMA is 15-22, all gain loss values are increased across the board. A duo in a match has more of an advantage over the solo player in a match than they should. So to make a change with the result in being put in games of high speed on both sides. Znači, okej. Ovo je jako bitno. Gled sad ovo. Znači, ako igrate duo, ako igrate duo queue, bit ćete ubačeni u teže partije nego ako igrate solo queue. Znači, ako ste vi, recimo, sad lupam, možda preterujem, ali ako ste vi platinum i igrate duo queue, ako ste platinum 1, bit ćete ubačeni u gameu sa diamond igračima zašto ste duo queue. Tako da, uvijek će duo queue biti lower rank od solo igrača. Šta mislimo o tome? Jako interesantno. Pišite mi dole u komentarima također. Znači, ako igraš duo queue, plasiran si sa boljim igračima. Ko će ga znati? Iskreno, ko će ga znati? Svakako, mi se ovdje završava i klip, tako da shoutout za ove ljude koji su mi dalje na streamu, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Koji sam content mašina, ljudi, pa to nema nigde. Jako interesantno. Ne znam šta da mislim, ali dobro. Lagana priča, vidjet ćemo. Igrat ću solo brda pa ćemo da vidimo šta se događa. Brat sa Vregenom desi, upravo gasim stream, bukvalno upravo gasim stream. Gasim stream, odo da, da odmori malo, sutra dugačak dan. Nastavljamo, sad snimio patch note, tako da sutra ću izbaciti to. I mogu bi na streamu da snimam više klipova, najiskrenije. Realno šta fali. Tako da, ljudi moji, ja vas pozdravim. Budite mi dobri, sutra će biti streama kad se vratim CBL-a, tako da... Da, ne znam. Sutra, pa, lajkujte ovaj klip. Kad izađe ovaj klip, ako ga vidite sutra, ako ste budni, šibnite like. Tako da, svako ljudima, ja vas pozdravljam. Budite mi dobri, želim vam laku noć. Budite mi lepi i najjači. Ne, Bratislavi, ti si najjači i vi ste svi najjači. I vidimo se sutra. Vidimo se na IBL-u u 7. I onda poslije IBL-a ću doći kuću oko 11:30, tako da bit će baš late night stream, ali bit će streama. Tako da, ljudi moji, vidimo se, lako noć i veliki pozdrav. Ćao.